Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Spotlight podcasta. Sa nama u ovoj epizodi je Stefan Anđelković, doktorant Carnegie Mellon Univerziteta u Pittsburghu, Pensilvaniji. Stefane, dobro mi došao, pravo iz Pittsburgha u naš studio. Bolje te našao. Šta ima novo u Americi? U Americi uvek dinamično, ima svega. Jel da, ok. Dobro, je bitno da si nam stigao dok smo se dogovorili, dok sam te dočekala. Bukvalno mislim da smo se dogovarali jedno 3 mjeseca da dođeš, ali bitno je da si tu. Ok, tvoja biografija je meni na prvu kada te jedna od naših gošća preporučala da budeš sljedeći gost našeg podcasta. Negde je jako bila zanimljiva zato što ti pokrivaš razne neke oblasti, konkretno ajde fizika, osnovne studije, master studije, ali zbog nekih određenih situacija u životu ti si zašao malo u bioinformatiku i neke druge oblasti, tako da mislim da će gledalcima jako ovo biti sve interesantno. I htjela sam čisto da napomenem, ukoliko bi to bilo ok, da se vratim, samo da ne zaboravite, ukoliko volite ovo što radimo, da se subscribe-ujete i da stisnete to je ta crveno dugme i da podržite naš rad. Stefane, da se vratimo negde malo u prošlost, srednja škola, ono po redu, matematička gimnazija. Ti si iz Mladenovca, ali tako? Tako je, da. Ja sam iz Mladenovca i da, mislim, ja sam došao u matematičku gimnaziju pre svega u oglednom odeljenju, u 7. razredu osnovne. I u tom momentu dolazak, to je jedan prelazak iz Mladenovca, koji je jedan manji gradić blizu Beograda, nekad je deo Beograda, zavisi od prilika. Prelazak u Beograd je bio jako, jako važan, jedno veliko iskustvo za mene, pošto prelazim iz manjeg mesta u grad koji će me progutati. I otvaraju mi se mnoge mogućnosti. Moja škola, recimo, ja sam još to u Mladenovcu, imao dosta ograničeno te vannastavne aktivnosti koje sam mogao da imam, neke druge škole su imale više mogućnosti i onda taj dolazak u matematičku gimnaziju gde se otvaraju novi horizonti je bio jako, jako važan za mene i prekretnica. Znači, na tom nekom uzrastu od 13 godina. Tako da... Dobro, meni je bilo interesantno da si ti išao na olimpijade. Mm-hmm. Iz kojih oblasti? Da, generalno prirodnih nauka. Znači, ja sam tokom srednje škole išao na 4 olimpijade iz astronomije i na jednu olimpijadu, International Junior Science Olympiad, koja je olimpijada generalno iz prirodnih nauka. Oni karakterišu kao fizika, biologija i hemija, ali tu imaju i raznih primjena, pa onda u samom tom silabusu, u samom tom programu stoje i forenzika i tako neke oblasti koje su mi zvučale potpuno egzotično i bio sam u fazonu, ja ne znam šta je ovo, ja želim ovo nekako da naučim i da odem da probam. Dobro, i bi to je bilo uspešno? Da, znači, eto, to je kraj 8. razreda osnovne škole gde se ja plasiram na te olimpijade i krećem u prvom srednje i idem na te olimpijade. Moja prva olimpijada za astronomiju je na Krimu, tada u Ukrajini. To je bio recimo taj septembar i onda u decembru na Tajvanu na Međunarodnoj juniorskoj naučnoj olimpijadi sobe sam se vratio sa bronzanom medaljom, divnim iskustvima, poznanstvima. Gde je bila srebrna? E, to je bilo na kraju. kad sam završio 4. razred srednje u Poljskoj na olimpijadi za astronomiju i astrofizike. Tako, time sam zatvorio taj jedan krug. Olimpijada. Da. I čekaj, ti si onda pokušao da aplicirao si na Cambridge i na još neke univerzitete? Ili samo na Cambridge? Da, ja sam aplicirao samo na Cambridge. I to što je jako važno, pošto ta prijava na zapadu se ona dešava 1 godinu dana pre nego što počinju studije. Znači, ona treba da se desi negde na početku 4. srednje. Ja sam imao starije drugare koji su se već prijavljivali i koji su u tom momentu već počinjali svoje studije na Cambridgeu i oni su me pričali malo o tim svojim programima i meni se naročito dopadao taj program prirodnih nauka. On je nekako savršeno se uklapao u ta moje interesovanja jer ljudi koji idu da studiraju fiziku tamo idu na taj program, ljudi koji idu da studiraju astrofiziku isti taj program upisuju, a među izbornim predmetima na prvoj godini mora da se uzme još neki kurs koji nije baš usko vezan za matematiku, fiziku i programiranje i onda tu postoje opcije iz hemije i biologije i to bi nekako pokrivalo ta moja jako široka interdisciplinarna interesovanja. Dakle, nešto u Beogradu nisam mogao da sanjam
I, što je jako važno pitanje koje mi postave na intervju, kao zašto baš kod nas, zašto ne studiraš kod kuće? I to je jako zbunjujuće pitanje za nas kad odemo tamo na intervju, kao zar nije očigledno? Kako da vam objasnim ovo? Odakle da počnem? Odakle da krenem, okej. Okay. Dobro, ali meni je bitan aspekt te tvoje prije vesti da je ona zapravo nije prošla. Pored olimpijada, da. Bronze, srebrne medalje sa olimpijade, da. To nije prošlo. Da, ja često kažem da to je moje definišuće iskustvo u životu. Ta prijava prosto... čovjek kada krene čitate kakve oni kandidate traže, oni, naravno svi oni kažu nije važno da li imate savršen prosjek u školi, nije važno da li imate uspehe na takmičenjima. Holistički pristup što oni zovu. Da, okay. A te njihov holistički pristup služi samo da ne odbije neke dobre kandidate, a onda oni opet rade svoju filtraciju. Ja sam išao tamo na te usmene intervjue i odradio sam te neke zadatke. I iskreno ja se nisam uopšte spremao za to, zato što ideja je bila niko ne može da se za mjesec dana spremi za nešto za što treba se sprema čitav život i 18 godinica. Tako da ja tu nisam, ja sam se prosto prepoznao u opisu idealnog kandidata koji oni imaju tamo, ja sam rekao ok, ja sam taj i valjda će se oni, pošto dobro znaju, valjda će oni to sami prepoznati, vrlo skromno. I ta skromnost, to platio sam veliku cenu za to, nisam primljen i onda sam rekao sebi ok, naučio sam veliku lekciju iz ovoga, a to je nekada čovjek mora i da se spremi za ispit. To je mnogo koristio dalje na osnovnim studijama. Dobro. I onda sam počeo da se spremam za ispite. E sada, taj program prirodnih nauka je 3+1, odnosno posle 4 godine se dobio zvanje mastera. I ja sam već počeo da kalkulišem, pošto očigledno ne može više spontano i prirodno se ide, ja sam počeo da kalkulišem i shvatio sam, ok, ali ako se ja primim naredne godine i ispravim svoje greške u smislu zapravo se spremam za intervju i sada znam da oni drugačije uče neke stvari u školi, drugačije stvari žele da vide tamo, ne bih sad ulazio u tehničke detalje, postoje vrlo jasne neke razlike kako oni drugačije rade te neke zadatke. I... rekao sam sebi, ok, možda ako se spremim, bit će bolje. Ja sam se prijavio opet, kada sam već bio prva godina fakulteta, rasturio zadatke, sve sam uradio super, ali su oni bili svesni da meni drugi put da ja radim te intervjue. Tako da su uračunali taj faktor i bila je prejaka konkurencija. To je taj jedan deo koji, mislim, postoje nijanse, pogotovo sa Cambridgeom koji ima 31 koleđ, mi se svi prijavimo na Trinity College koji je najjači, zato što on daje pare, a onda gledam moje drugare sa olimpijade iz zemalja Evropske unije koji se prijave na druge koleđe koji daju stipendiju za Evropsku uniju, mm-hmm, gde se mnogo lakše upada i oni koji nikada nisu osvojili medalju na istoj olimpijadi na kojoj se ja osvajao redovno medalje, oni upadaju tamo i dobijaju stipendije, a ti onda gledaš ovako bez, čak i bez ponude da uopšte studiraš tamo uz neki eksterni funding. I to je bilo jako tužno tad za mene, ali sam mnogo naučio odatle i prva stvar koju sam naučio je da ne mogu da očekujem da će drugi ljudi samo da prepoznaju moje kvalitete, nego da ja moram da naučim da prezentujem svoje kvalitete, moram da naučim da pokažem to, moram da naučim da pokažem to u kratkom vremenskom roku. Tamo, taj intervju, radi se recimo test od 45 minuta i onda dođe usmeni intervju koji je kao pola sata do 45 minuta. Nekad oni odluče pola sata da im je dovoljno, vidjeli su sve što su htjeli da vide, što može bude pozitivno ili negativno. I tad sam shvatio da je jako važno da ja mogu u sagovorniku u kratkom roku da kažem ono što imam da kažem. I da treba da se pripremim. Dobro, i ti si nakon svega toga što si prošao odlučio da ostaneš u Beogradu kod nas, da, i da osnovne studije budu na fakultetu za fiziku ovdje kod nas, univerzitet u Beogradu. Tako je, da. Sad to je malo možda i neobična odluka u tom nekom smislu, jer sam ja tražio interdisciplinarni program, a da li mi takav imamo? Sve osim toga, ali eto, onda sam rekao, ok, makar sa fizikom ću dobiti jako, jako dobru osnovu. Znači, već sam kao išao u matematičku gimnaziju, naučio sam da cenim to znanje iz matematike, kako ono može se primeniti u drugim oblastima. U srednjoj školi bio pasioniran za astronomiju, ali sa fizikom sam osjećao da ću imati veću fleksibilnost dalje, pogotovo zbog tih svoje interdisciplinarne tendencije, da ću imati veću fleksibilnost da možda se pronađem u nekoj niši, možda u nečemu što bude potpuno novo, što i ne postoji u tom trenutku kada ja počinjem da studiram. I ne isključujem da se to desi. Ali mislim da je svakako bila ispravna odluka, a
to što sam upisao fiziku u tom momentu dalo mi mnogo samopouzdanja. I mislim, to samopouzdanje koje sam poneo sa fizike je najvrednija stvar koju sam poneo sa fakulteta, pošto to znanje mi dalje kasnije u karijeri nije koristilo tako direktno, ali to samopouzdanje, ideja da mogu da se suočim s bilo kakvim izazovom i da sam obučen da budem taj ono što zovu na zapadu problem solver. Jesi ti zadovoljan sa onim što je tebi Beogradski univerzitet dao, na konkretno u toj oblasti? U tome oblasti koju sam ja studirao, apsolutno, za osnovne studije. Zato što je, subtilna razlika je malo sad u priči sa drugim ljudima i studirajući kasnije u Engleskoj, video sam da se kod nas dosta insistira na matematici na fizičkom fakultetu. Mnogo se, recimo, temeljnije radi matematika koja se primenjuje u fizici nego na samom Cambridgeu. To je meni dalje koristilo da dobijem svoju temu za master rad, kada sam studirao posle na masteru, zato što su tražili neko ko je dobro matematički potkovan, nisu mogli nađu niko ko je dovoljno dobro matematički potkovan na Cambridgeu među onima koji su osnovne studije tamo završili. I ušao sam ja na projekte sa Beogradskog univerziteta, tako da je drugačija jedna slika. Mislim da je bitno da eto osvetlimo da ipak nije kako ljudi misle da je sad kao završiti kod nas, da ako se desi da teo Cambridge odbije, da su snovi propali, da je Beograd loša alternativa, da ti neće dati kasnije podlogu za nešto bolje, tako da to je super aspekt koji mi trenutno daješ. Pa da... sve zavisi, zato što ljudi gledaju previše pojednostavljeno. Beograd može mnogo da pruži, ali često u Beogradu ima mnogo tih resursa intelektualnih, znači može mnogo da se nauči, ali mi u Beogradu često ne znamo šta je to što treba da naučimo. Da. I to nam često fali. Znači, ako imamo nekog mentora, nekog ko će da nas vodi, nam kaže, e, ovo ti je korisno da naučiš, ovo ti je korisno iskustvo da stekneš, u Beogradu može jako dobro da se pripremi za mnoge karijere. To je fantastična stvar. Fantastična stvar je, postoji jako dobar ekosistem u Beogradu gde ljudi dosta pomažu jedni drugima. Mnogo je teže, mislim, na zapadu da se nađe takva jedna zajednica gde će ljudi besplatno da te nauče nešto. Barem na tom nivou. I u Beogradu se mnogo ulazi u dubinu. Temeljno se rade stvari. Dok na zapadu nekako dosta toga se završi površno i sve sa nekom idejom, pa ako sutra nam bude zatrebalo, ima vremena, naučit ćeš. I to se stalno tako provlači. Dok, mislim, u Beogradu ima to malo nasleđe stare škole, gde još uvijek se neguje to, ne, moraš da budeš bolji nego ja. I to je mnogo naporno, ali onda poslije kad izađeš sa takvog jednog studijskog programa, da budeš, imaš samopouzdanje. Dobro. Prolaziš kroz te studije onako vrlo uspešno, prosjek je, koliko beše si mi rekla, 9.46. Ok, i dolazimo do ostvarenja sna koji nije mogao da se desi na osnovnim studijama, sada se dešava na masteru. Tako da ti si do Cambridgea došao. E sad, kako? Ja bih napomenula, eto za ljudi koji nisu videli Valentinu, gošću koja je bila u prvoj epizodi, da obavezno pogledate tu epizodu, jer je Valentina negdje ispričala o Peksin fondaciji i konkretno i Stefan je stipendista te iste fondacije. Ako hoćeš da nam ispričaš kako si je ti dobio, jer drugačije je iskustvo od Valentininog. Da, pa dobro, mislim, da, ja sam se tad prijavio za studiju na Cambridgeu u četvrtoj godini fakulteta i tad sam već, znači, poučen tim iskustvima, ja prijavio sam se... Poučen mojim prvim iskustvom. Pravilo broj 1, spremiti se dobro za prijavi i istražiti dobro. Pravilo broj 2, prijaviti se na više mesta, a ne samo na jedno, zato što kao prepoznao sam se u oglasu. Taj jedan moment je bio u srednjoj školi gde ja nisam previše razmišljao o studijama u Americi, zašto mi je to kao bilo daleko, i onda sam u nekom momentu rekao, pa čekaj, možda to i nije loše rešenje, pa kvalitetno je obrazovanje i tamo, i onda sam kao krenuo da se raspitujem za to, ali to je već bio kraj oktobra, početak novembra, te je bilo prekasno, jer tamo testovi moraju se zakažu mnogo ranije, SAT-evi, ja nisam ni znao ni šta treba za to. Znači, taj je jedan danak na iskustvu gde ja nisam već u trećoj godini informisao šta treba i ta neka ideja da kao ima vremena, tek počinjen četvrti srednje. Tu grešku sam skupo platio i onda sam naučio na njoj da mora sve da se gleda unapred i da se planira i da prosto te stvari na zapadu uglavnom funkcionišu sa godinu dana unapred mora da se čovjek pripremi za nešto.
I tada sam naučio, pa sam onda za postdiplomske studije već u trećoj godini imao ogromne Excel tabele sa univerzitetima, sa svim prikupljenim informacijama, gde, šta, kako, koji su testovi koji se rade, koji prihvataju TOEFL, koji prihvataju IELTS kao test jezika. Skupio sam jednu ogromnu količinu znanja i probrao sam neke univerzitete koji su mi se više svidjeli, prijavio sam se na nekih 5 univerziteta u Americi, ne, 4 u Americi i jedan institut u Kanadi, Perimeter institut, koji je jedan ovako novi institut, ja mislim on krajem 90-ih da je osnovan, jako prestižan za teorijsku fiziku, izuzetan, tamo se prijavio za master, ovo su PhD programi u Americi i svuda sam odbijen. Dobro. Da, i još kad ti zbog vremenske razlike stižu ti mailovi, onda oni tako stignu uveče kad si s društvom na piću i kaš ti ovo pokvare sve. Ok, pa dobro, bar neka uteha. Okay. Da. Da nazdravimo. Da, da. Mislim, dobro. Tu sam naučio mnogo iz tih iskustava. Kao, na primjer, nemoj previše dugo da ostaješ na slavljima veče pred GRE. Dobro. Ok. I onda sam, prijavio sam se i za master studije na Cambridgeu, gde apsolutno nisam ništa očekivao. Razlog zašto nisam ništa očekivao, što potpuno drugačije funkcioniše prijava za master studije fizike tamo u odnosu na osnovne studije. Na osnovnim studijama pošalješ prijavu i oni te pozovu na intervju, tamo odradiš test i odradiš usmeni intervju i onda oni donesu odluku. Ali na master studijama, u zavisnosti od programa, a konkretno za moj program na fizici, uopšte nije bilo nikakvog intervjua, samo pošalješ prijavu, oni pogledaju tvoju biografiju i odluče da li si ti kandidat dobar ili ne. Meni se to ni malo nije svidjelo zbog eto, tog mog iskustva gde sam ja očekivao da ja nosim jako dobru teorijsku osnovu iz Beograda, ali to nije toliko ugledan univerzitet i mislio sam da moja biografija onda njima neće da deluje tako impresivno, ali ako mi daju priliku im pokažem koliko znam i umem, ja ću pokazati da su me dobro naučili ovde. Međutim, ja sam imao već dve praksi za sebe, od kojih jedna bila na Weizmann institutu u Izraelu iz astrofizike, kod jednog jako uglednog profesora koji je u tom momentu bio chairman of Supernova Working Group, znači vodio je radnu grupu za istraživanje supernova pri Međunarodnoj astronomskoj uniji, što je jako jedna ozbiljna pozicija i to je prva praksa koju sam radio sa obrađenjem tih podataka o supernovama eksperimentalnih. A druga praksa je bila u CERN-u, koji je Evropski centar za nuklearna istraživanja. Definitivno, znači, ubedljivo najveća institucija, kažu, najveća laboratorija na svetu, 27 km velika. Ok, dobro. Koja se prostire kroz Francusku i Švajcarsku, podzemno, jel? I pošto za fiziku čestica, to je Meka i Medina. To je ono gde se ceo svet sliva, tu su ogromne kolaboracije, tu su ogromna sredstva. Sa te dve prakse sam ja njima bio izuzetno interesantan kandidat, jer se ispostavlja da su studenti za Cambridge konkurise za tu praksu u CERN-u te iste godine i niko nije upao. Tako da oni nisu u stvari imali ljude sa iskustvom u fizici čestica. Imali su možda jednog studenta s nekim slabijim iskustvom, ali nikog nisu imali koji je bio u CERN-u i tamo radio neko istraživanje. I to je njima privuklo pažnju. Ja nisam mogao da znam to, jer otkud ja znam kako su tekle prijave za praksu u CERN-u i ja nisam ništa očekivao te prijave. I u tom momentu prijavim se ja i za ETH Cirih, razmatram neke varijante u Francuskoj, bio je jedan program, master program za fiziku visokih energija koji je bio združeni program ETH Ciriha i Ecole Polytechnique u Parizu. Gde jednu godinu radiš i to možeš da biraš, da li hoćeš prvu godinu u Parizu, pa drugu u Cirihu ili obrnuto. I konkretno zbog izbora predmeta, gde se na prvoj godini rade kursevi, a na drugoj se radi master rad, bila je kao bolja varijanta za moju naučnu reputaciju, kad bih prvu godinu uradio u Parizu, i tu su bili neki kursi koji su meni bili interesantni, imali su više dodira sa astrofizikom i to me onda ovako... vraćalo me nostalgično u moje srednjoškolske dane kad sam bio olimpijac, pevao Bože pravde. I, a druga godina radio bih master rad na ETH Cirihu, prestižno je Einstein tamo studirao i tako dalje. I samo je začkujica bila da je ta prva godina u Francuskoj je na francuskom. Aha.
A bila je alternativa da se prvo godine odradi na engleskom u Cirihu i onda drugo godine opet na engleskom master radu u Parizu. I ja da bih uzeo bolju varijantu, ja sam onda išao na časove francuskog tokom studija i položio... Toliko nisi verovao u Cambridge da kao sad ću francuski da naučim. Da, položio okay. B1, spremao se za B2 i... Znači, ja sam bukvalno to moje iskustvo sa tim odbijanjem sa Cambridgea je bilo sad kao moraš all in ako se prijavljuješ negde, nikad nije dovoljno. Imaš taj neki osjećaj da nije dovoljno truda. Sam previše energije i vremena uložio i u istraživanje različitih programa, šta tu ima, šta je bolje, šta se više poklapa sa mojim interesovanjima. I onda ja se prijavljujem, to jest htio sam se prijaviti za taj program i pred samu prijavu pričam sa svojim drugom koji radi master na ETH Cirihu, on je završio ETF, on je elektroinženjer i on meni kaže, ali veruj mi, bolje ti da samo dođeš u Cirih ovde kod mene, mnogo je kvalitetnije da lepo tu i plus taj tvoj program je godinu i po dana u Cirihu, možeš odmah da kreneš da radiš PhD, ovde su super uslovi za PhD, imaš dobru srpsku zajednicu ovde, imaš mnogo dobru platu za doktoranta, možeš da radiš fantastično istraživanje, sarađuje se sa industrijom, evo ja sam sad sarađivao sa IBM-om, IBM nudio da mi plati ogromne pare, fakultet nije dao, ali kao mogu da kasnije uđem u neku priču sa njima, znači veruj mi, pokajaćeš se, uzmi, samo se prijavi za ETH Cirih. Ja se tu malo još iskonsultujem, pa sa nekim tatinim starim kolegom koji radi u Vinči, on iskonsultuje se, on sa svojim nekim kolegama fizičarom, oni kažu, ma ETH Cirih ti možda i bolje od Cambridgea, to je, ja rešim da je to moja najveća želja, hoću da idem na ETH Cirih. Prijavio sam se između ostalog, primljen sam bio i na ETH Cirih, posle. A tu nije sve bilo crno. Šta? Kažem, nije sve bilo crno. Da, nisu sve bilo odbijanice. Ali u tom nekom momentu dok ti čekaš te dalje odgovore, ja se prijavljujem i za Paris 6, Univerzitet Pierre i Marie Curie. I tamo sam, znači nisam primljen, ali ta procedura je takva da oni moraju da ti napišu mail da si kao... da generalno ispunjavaš te uslove i da nekako u teoriji bi mogli da te prime ako u suštini nema neke konkurencije koje će da ti izbati. Znači, ne znaju oni ko će sve da se prijavi, ali deluješ kao dobar kandidat kojeg bi inače primili. Moraju to da ti potvrde da bi mogli s tom potvrdom da se konkuriše za EFL stipendiju koja je prestižna i jaka za master studiju u Francuskoj. Bio sam u komunikaciji sa njima i razmatrao sam Ecole Normale Supérieure. Znači, razmatrao sam dva, tri programa u Francuskoj i to je išlo u dobrom smeru do te mere da su oni bukvalno hteli da mi završi intervju odmah, da me prime i sve to. Ja sam iskreno bio u velikom iskušenju i prijavio sam se za jedan master program iz nano nauka, što opet kao u domenu te nanofizike, druga priča skroz, ali mi je zvučalo jako interesantno, tad završao sam ja neke kurseve na internetu, tad je Coursera tek bila taze, znači ja sam 2012. kad su osnovali, to jest kad su se pustili te kurseve prve, ja sam krenuo tad da radim te kurseve online i to je možda i pomoglo tim mojim prijavama, zato što je to nešto što se kod nas često ne cini, ali to je njima tamo dokaz mog interesovanja da ne radim stvari samo zato što moram. Aha, ni ne samo vezano za fakultet, nego da si onda kao svestrani, da si zainteresovan. Da imam tu strast. To je jako, jako važno da se njima dokaže. Iako ništa od toga nije čvrst dokaz, mislim. I često može da sugeriš da je neko zapravo površan u radu, kad samo nešto otaljava i skuplja neke papire. Ali... nekada oni to vide kao plus, nekada vide kao minus, kažem zbog to potencijalno površan, tu moraju neki drugi dokazi da malo rasvetle o čemu se radi. I, uglavnom, kako se dešava Peksim? Tako što sam primljen na Cambridge. Da. Ok. Znači ja sam se prijavio na nekoliko tih programa i znaš šta bih volala da znam, izvini. Volala bih da znam taj moment kad čvrsto veruješ da je možda ETH pravi put ili možda čak i Francuska u nekom momentu, ti si već to možda zaplanirao i desi se Cambridge. Kakav je osjećaj bio kao, ok, da li je ovo realno? Da, dinamika je bila malo drugačija, zato što je Cambridge mene prvi primio od svih i to je me primio jako rano, znači ja sam dobio 30. januara tu kao potvrdu da sam primljen.
Dalje, moje društvo koje je te godine upalo, a bilo je, mislim, petoro njih iz mojeg društva koji su primljeni na Cambridge na različite programe, oni su svi kasnije dobili te potvrde. Ja sam tu bio u potpunom transu, to je to, primljen sam, ali poučen iskustvom nekih drugih prijatelja poput Ljubice, koji su tako bili primljeni, pa onda nisu dobili finansiranje. Ja nisam to što sam primljen tamo, nisam dozvoljavao sebi da se opustim previše dok ne vidim da imam finansiranje. Ironija je da za master studije na Cambridgeu ono što se desi je da oni često prvi prime, ali poslednji odluče da li će da ti daju finansiranje. Tako da ja nisam znao do kraja jula, skoro do kraja jula te godine, znači krajem januara sam saznao da sam primio, skoro do kraja jula nisam znao da li ću moći da odem. Jer šta si tad razmišljao? I u tom momentu ja već tražim backup opcije, jer ako se nisu javili toliko dugo, sigurno neće da mi se jave, samo čekaju da me odbiju. Znači, i već, to je takav jedan emotivni roller coaster i baš je bilo neizdrživo. Ja već tražim backup opcije, ali ima negde da primaju prijave sad, kasnije. Znači, već hvata panika. Pritom, nažalost, mislim, kako umeju da funkcioniš u fakulteti ovde, dođe malo i do sujete nekog nastavnog osoblja i sad ja treba da diplomiram. Oni već znaju da sam ja primljen na Cambridge, ali pod uslovom da završim studije na vreme. Da, okej. Okay. I onda moj život postaje mnogo, mnogo teži. Ja čekam i kao razmatram sad taj ETH, koji u tom momentu, iskreno, 250 franaka je bila školarina po semestru. Samo što je troškovi života u Cirihu su suludi, ali 250 franaka po semestru je nešto što je nama ovde nepojmljivo da bude školarina. Ja već razmišljam o nekim varijantama da li može nešto, postoji ta stipendija Dositeja za master studiju u inostranstvu na prestižnim fakultetima, za koju bih ja imao pravo da je primam 2 godine i onda kao već se preračunavam, to bi bilo možda nekih recimo 5000 evra godišnje, to znači 10.000 evra za 2 godine, već pravim neke kombinacije, da li bih možda mogao da nađem neke sponzore, da mi pokriju resto, možda ću dobijem stipendiju kod njih, možda ne, oni mi javljaju da su me odbili za stipendiju. Cambridge? ETH, aha. Ali i dalje, kao oni mene mole da ja i dalje prihvatim tu njihovu ponudu, jer ne treba kao previše to gledati tako površno, jeste da nemam stipendiju za prvu godinu, međutim, postoje neke stipendije koje mogu da se dobiju na drugoj godini ako budem dobar student ili možda preko nekih saradnji ili preko neke praksi ili tako nečeg, tako da ne bi valjalo da odustajem, jer kao eto, možda ću da imam finansiranje na drugoj godini, ako mogu nekako se zadužim za prvu godinu ili nekako da dođem, to i dalje je fantastična prilika, oni bi voleli da me imaju, ali eto, ne mogu da mi priušte stipendiju za prvu godinu. Ja već počinjem da razmišljam o tome i onda iskrsnu neki problemi, ja sam iskreno se nadao da će moji uspeti nekako da se snađu za novac i da mi to obezbede i već planiram to. Umeđu vremenu su me već primili na ovaj Erasmus Mundus Master, koji je taj znano nauka, gde je trebalo prvu godinu da idem u Luven u Belgiji, a onda Karolički univerzitet Luven, a druga godina u Grenoblu u Francusku, i to mi je isto delalo kao jedno mako interesantno iskustvo. I odatle mi se već javljaju neki profesori, htjeli bi da se dogovore sa mnom, da odem kod njih u grupu, ovi neki rade numeričke simulacije nekih novih materijala, to je interesantno, to je budućnost. Ja gledam sve to i sve to zvuči lepo, ali i oni, mislim, kao oni mi daju neku zagarantovanu mini stipendiju, ali kao još će da se potvrdi da li mi daju punu stipendiju. Međutim, ja već prelamam da nije vredno. Ako ja toliko želim taj ETH, ja treba da definitivno nađem način da odem na ETH. I ja u tom momentu javljam njima, zahvaljujem se na svemu, ali odustajem od ovog studijskog programa za nano nauke i ja sam rešio ja hoću ETH. Ja prihvatim ETH. Kao, snaći ćemo se kakvu god. Kasnije su, kažem, iskrsle te neke stvari da je ispalo da neću moći ni da odem na ETH. I ja se već pokolebao, međutim, dolazi jun i javljaju mi se iz Pexim fondacije i hoće da me intervjušu za stipendiju za Cambridge. Ja već u šoku, ja sam već čitao o njima, znam da oni
naglašavaju svoju misiju, svojim ciljevima, da oni žele ljude koji će se vrati u Srbiju, da pomognu razvoju Srbije i pre svega što bržem ulazku Srbije u Evropsku uniju. Mislim, ja gledam šta ja kao fizičar tamo da radim. Mislim, ja razumem da oni kao mene hoće da intervjuišu pro forme, ali ja stvarno osjećam se kao da sam u nepovoljnom položaju u odnosu na kandidate koji se bave recimo pravima i ekonomijom, koji su oblasti mnogo relevantnije za tako nešto. Ja sebe ne smatram intelektualno inferiornim ni na koji način, ali njihovo interesovanje ide u nekom drugom smeru i ja ne vidim šta ću ja tačno njima tu da pružim. Ja mogu da pičujem, mogu ja da predstavim jako dobre ideje kako su te stvari koje ja mogu da pružim korisne, ali pitanje je kako će oni to sve, na sve to da gledaju. Koliko traja taj proces evaluacije od Peksima? Pa to se malo se oteglo s tim odlukama. Znači, tu su bila dva kruga intervjua koje su bile recimo u nekom razmaku od 2-3 nedelje i onda je još jedno 3 nedelje trebalo da, da oni to... I to je puna stipendija, tako, da naglasimo. Znači sve pokrivi, troškove života i školarinu i avionsku kartu. Pa da, mislim, znači, bukvalno bilo je otprilike, bila je neka procena koliko je novca potrebno i su dali nekih 1000 funti preko toga. Mm-hmm. I sad tu je bila još jedna dodatna začkoljica, oni su potpisali u tom nekom momentu neki sporazum o saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, sa Fondom za mlade talente koji daje stipendiju Dositeja i po tom sporazumu svaki Peksimo stipendista je bio obavezan da se prijavi za tu stipendiju. Nije svako eligible, ne može svako da dobije tu stipendiju jer je uslov da student ima barem jednu godinu osnovne studije završenu u Srbiji. Ja sam znači mogao da je dobijem, ali bilo je kandidata koji nisu mogli, ali svako bi u obavezi da se prijavi. I onda sam ja dobio tu stipendiju, a ideja je da kada dobijemo tu Dositeja stipendiju, za toliko se umanji iznos Peksimove stipendije. I što u tom momentu uopšte nije zvučalo tako privlačno iz razloga što onda nasleđujemo uslove Dositeja stipendija, a ne dobijamo taj novac. Međutim, Peksim je prepoznao da tu našu žrtvu što nasleđujemo te uslove i onda su nas počestili deo te stipendije, a za deo su umanjili iznos. I tako se dešava puna stipendija, ostvaruju ti san i ti odlaziš na Cambridge. Da, i to u jednom jako, jako ludom vremenskom periodu za mene, zato što pored sveg tog završavanja studije, ja sam tada već bio uveliko instruktor, a boga mi i koordinator te nastave za astronomiju i organizovao tu obuku za takmičenje iz astronomije i odlazak čak i na olimpijadu iz astronomije za naše srednjoškolcima. To pričamo o srednjoškolcima, je li tako? Tako je. Znači, ja sam tokom osnovnih studija od druge godine fakulteta počeo da budem instruktor, znači nasledio to od dečka koji je mene učio astronomiju i počeo sam da učim te neke nove klince, da ih spremam za te olimpijade i te godine sam ih i vodio u Indoneziju, moje prvo putovanje ispod ekvatora. I tako da vozio sam u Indoneziju na olimpijadu i meni je ta potvrda da sam dobio stipendiju za Cambridge, da ću zapravo moći da odem tamo na master studije, stigla u momentu kad sam ja bio s njima na jednom kampu gde sam ih spremao za olimpijadu i bukvalno ne znam, ja ne znam koliko je prošlo, možda nedelju dve posle toga sam ja putovao s njima u Indoneziju i onda naredne godine kad sam se vratio sa master studija, posle sam vodio jednu novu generaciju u Indiju. I... A to kao bila neka nevladena organizacija tvoja ili kako si ti funkcionisao? Mm-hmm. To je bilo u okviru Nacionalnog astronomskog olimpijskog komiteta Srbije, koji je kao recimo osnovna organizacija pri Društvu astronoma Srbije. I onda oni organizuju ta takmičenja iz astronomije, poput ovih takmičenja iz matematike i fizike koje se organizuju regularno od Društva matematičara Srbije, Društva fizičara Srbije, a onda oni Društvo astronoma Srbije organizuju ta takmičenja za srednjoškolce i iz astronomije. Mi se dalje baviš time? Ne, napustio sam sad to neki novi klinci vode. Mislim, neki novi klinci se bave time, postoje tu profesori koji vode, ali... priču, ali to je bio jako, jako važan deo, znači, mog akademskog puta, zato što tad, u tom momentu, kad ja krećem u tu drugu godinu fakulteta, osnovne studije, gde sam suočen s time da ću da završim te osnovne studije u Srbiji, da ipak ne idem na Cambridge,
Osjećao sam tu neku potrebu da te svoje greške na kojima sam mnogo naučio iskoristim da sad tim nekim novim talentovanim klincima koji će posvajati medalje na olimpijadama skrenem pažnju kako da ne naprave iste greške i kako da, da nađu prilike, dobre prilike da studiraju. To je stvarno lepo. Mislim... Pa jeste, i bilo je, urodilo je plodom. Znači, ta moja iskustva su bila jako, jako poučna za njih. Ti tako... dobiješ odluku da su te primili, stižeš da. I ajde da zađemo u život. Tvoje prvi susret sa Cambridgeom, sa njihovom kulturom, obzirom da si ga toliko želeo, kako si se osjećao? To je bilo jako, jako... Emotivno. Da, bilo je mnogo emotivno na mnogo nivoa. Otišao sam, ja sam tamo bio na St. Edmunds College-u i bilo je dosta drugačije od onoga kako sam ja zamišljao, jer sam ja imao iskustva svojih prijatelja koji su već bili tamo. Znači, moj najbolji drug iz odjeljenja bio tamo baš na tom programu prirodnih nauka i on je tad završio i otišao u Ameriku na PhD na Stanford iz fizike. U momentu kad on odlazi, ja dolazim. Tako da smo se tu kao mimo išli, ali sam ja već znao njegove iskustva i njegove priče o tome kako to izgleda. Međutim, on je bio na Trinity College-u, koji je najbogatiji, najprestižniji i ima najbolje studente. Moj koleđ je bio drugi najsiromašniji, jedini siromašniji koleđ nije imao ni svoje zgrade, nego ih mora da ih iznajmljuje. Nije važio uopšte za neki koleđ sa mnogo jakim studentima, ali je važio za, nezvanično, za možda najprijateljski koleđ. Nije bilo tog elitizma kao na nekim drugim koleđima, što je karakteristično za te neke te njihove dining hallove, da kažemo, trpezarije. Većina koleđa ima taj neki high table, da je uzdignuti sto gde sede profesori tih uvaženi gosti, a ostali sede niže i onda kao ovi gledaju sa visine. To ne postoji. Znači, to na St. Edmunds koleđu ne postoji. I druga bitna razlika što se tiče baš obroka je što St. Edmunds koleđ potpuno paradoksalno ima mnogo bolju hranu nego ovi ostali koleđi. Tu postoji neka anegdota o kuvaru koji je zbog žene se tu doselio, koji je Michelin star kuvar i onda su se oni razišli vrlo brzo, on je tu nekako ostao i mi smo imali vrhunsku hranu. Ok, interesantno da. Znati. Evo, ovo ni jedan gost nije ispričao kao... Okay. Pa nisu bili na mom koleđu, šta reći. Da. A dobro, zar to nije nekako uvezano da... Trinity sarađuje sa tvojim i da jedno, da taj community, ta zajednica studenta, da ste vi tu svi nekako zajedno. Pa nije baš, da, koleđi su zajednice, jer uglavnom na osnovnim studijama studenti žive u tim koleđima. Sad, moj koleđ konkretno spada u te neke takozvane mature and graduate colleges. Znači tu oni primaju ili studente osnovnih studija koji su stariji od 21 godine, to je 21 i stariji, ili studente postdiplomskih studija i onda je tu kao malo je starija ekipa i onda primaju baš postdiplomce da žive tu. Mnogi drugi koleđi poput Trinity koleđa već na postdiplomskim studijama ne možeš budeš čak ni u samom koleđu nego u nekim stanovima koje koleđ poseduje gde si negde malo sa strane, ali što se tiče tog druženja često, znači zajednica je više vezana za koleđ i ne toliko za oblast, znači tu se dolaze ljudi koji studiraju različite stvari. Naravno, pravnici su bili društveno najaktivniji kod mene na koleđu. I onda sportski život je nekako organizovan oko toga. Svaki koleđ ima svoj tim, pa onda imaju ligu. Dobro, to je njima jako bitno, veslanje. Da. Koji još... imaju znači oni tu kategorizaciju svojih tih sportova, ne znam, pa je sad neka prva klasa, mislim, oni to zovu full blue, half blue i tako dalje, iz nekog razloga, u svakom slučaju fudbal im je kao, ali imaju čak prve razlike da li muški ili ženski, kao ne znam, valjda muški fudbal im je kao top, a ženski im nije kao u toj prvoj, nego kao u drugoj, ne znam, ali u svakom slučaju, da, ja sam igrao fudbal tamo na koleđu,
ali mislim iskreno, bukvalno, kogod je hteo da igra fudbal mogao je. Dobro, okej, okay. Znači nemam neke posebne veštine fudbala, eto kao probao sam se, okej, okay, dobro. Ja nisam rekao da nemam veštine fudbala, baš ti hvala. Ali... pa dobro, kao svako je mogao da upadne, znači okej. Okay. Ali da, ne, mislim, da, igrao sam super, super sam se slagao ovaj, sa kapitenima i ponekad se čujem i dalje ovaj, sa kapitenom i sa zamenikom kapitena. Ovaj, pogotovo baš sam intenzivne rasprave vodio sa kapitenom Brazilcem kad je Srbija igrala protiv Brazila drugi. I sad ćemo opet da se intenzivno čujemo. E dobro, znaš šta bi, mislim, eto i mene zanima, a sigurno bi gledalce zanimalo, da malo pričamo o to tvojoj master tezi, master radu, šta je bila to, kako se zvao master na koji si ti otišao na Cambridgeu i kako je tekao taj čitav, pa taj to iskustvo studiranja, u smislu koliko su bili zahtevni ispiti, šta vidiš kao razlike, šta vidiš kao prednosti, iz ove sada perspektive, posle eto to ne prošle godina, šta negde vidiš kao najveću prednost školovanja na takvoj instituciji? Da, pa ima ih mnogo. Ima ih mnogo. Mislim, ono što bih ja sad rekao, mnogo bi čudno zvučalo. Nema veze. Meni je nekako najveća prednost odgovornost. Ali ne odgovornost ta za sebe. Zato što u momentu kad sam ja studirao na Cambridgeu, bilo je 54 studenta iz Srbije. I to je jedna ozbiljna srpska zajednica gde smo mi stvarno, znači, mi slavimo Sretenje na Cambridgeu, dolazi nam ambasador, tadašnji ambasador Pribićević, dolaze nam tako bitni gosti, znači mi smo se trudili da negujemo to malo to srpstvo tamo, naravno držali smo se uvek sa Balkancima, to je, uvek smo mi bili naši, ali ta ideja da kao došle nas mnogo iz Srbije, pruža nam je prilika i svesni smo da je mnogo para neko uloži u to da mi dođemo tu i da se iškolujemo. Mi smo stvarno imali svest o tome i osjećali smo potrebu da jednog dana mi na neki način treba to da vratimo i svetu i Srbiji. I tako mislim da taj moment gde ja osjećam da sad nisam ja došao tamo da se grebem za sebe, nego sam došao tamo, imam neke odlične prilike, ali ja te prilike treba da iskoristim da vratim svojoj zajednici. Pa sad, moja zajednica je i moj koleđ, moja zajednica je i taj univerzitet i moj departman, moja zajednica su i moje društvo i generalno Srbije. I ta ideja da znači ne radim samo za sebe, nego da radim i za druge ljude, prosto davala mi je taj neki zamajac da mogu da napredujem, da mogu stvarno da ostvarujem visoke ciljeve. Mislim, to je najveća stvar koju sam ja lično nekako poneo, jer najinteresantnija iskustva koje su dalje definisali moj put su prvo bila na tim okupljanjima Srba na Cambridgeu. Dobro, kako to izgleda? Kako izgleda tipično okupljanje srpskih studenata na Cambridgeu? Pa, mislim, budu žurke, budu malo sedeljke, znaš. Dešavalo se, recimo, pošto ovi su na Trinity College bili dosta spontani, jer najviše ih je bilo tamo, i onda oni često ni ne kažu ni gde su se tačno skupili. Kao mi pravimo žurku tu negde na koleđu i onda se ti tražiš sa njima, i onda to funkcioniš tako što ja idem niz ulicu i gde čujem cecu, tamo upadam. Dobro. Tako da, da, to su interesantne iskustva. I šta reći, ima, znači, često se dešava da, pošto na Cambridgeu stalno organizujete formalne večere i onda to je prilika da se ljudi malo srede i ljudi jako vole da iskoriste tu priliku da se srede i onda se ode na tu formalnu večeru koja bude recimo oko pola sedam, sedam popodne, ali to je za nas naravno rano za večeru, to bude samo početak druženja. To nama meze kao. Pa da. Mi produžimo posle negde, tako da tu malo napravi se neka spontana žurkica, nekad se izađe u klub, nekad, ali ono što je posebno interesantno kad se napravi te neke sedeljke, se malo tako diskutuje i o životu i o politici i o našoj odgovornosti. I eto, to su bili neki inspirativni momenti. Jednom je bila priča koja je dalje odredila moj put, gde sam baš posle jedne takve sedeljke produžio sa drugom kod njega na Medovaču. Dobro. Njegovu sobu i u tom momentu mi onako opijeni Medovačom pričamo o nekim stvarima i on sad meni poverava kako on tako imao neka
neki potpuno pogrešne utiske o meni, jer priče koje on čuo o meni ranije su bile, onaj što se 100 puta prijavljuje za Cambridge, nikako da shvati poruku, nemoj više. Dobro. I onda kaže, sad, evo, gledam ja koji studiram na ovom Cambridgeu godinama i prosto, kao, nije to baš toliko savršeno, znači sve ima prednosti i mana i ta. I onda čujem priču o nekome ko ceo život podređuje tome samo da dođe na ovaj Cambridge. Ja mu objašnjam, ne, ne, ali meni je ETH bio veća želja. Kažem, ma pusti, nebitno, znači, poenta priče je da sam ja stvarno misliš ti da si toliko blesav ili šta, pa postoji još neki fakultet na ovom svetu, nije samo Cambridge. I evo ti primer, ja, recimo, ono što se meni ne sviđa je što svi trče kao na te Cambridge zato što je prestižan, ali ima mnogo dobrih profesora, genijalnih, koji su bolji od većine profesora na Cambridgeu, koji predaju na nekim drugim univerzitetima, jer im se nije ukazala prilika da predaju na Cambridgeu. I može mnogo da se nauči od njih, ali ljudi ne trče kod njih, nego trče na prestižne univerzitete. I evo ti prost primjer u mojoj oblasti, on se bavi veštačkom inteligencijom. Kažem, u mojoj oblasti, recimo, Carnegie Mellon univerzitet u Americi, on ti je najbolji na svetu. Ja da sam imao priliku i kada biram, ja bih otišao na Carnegie Mellon, ne bi u trenutku se premišljao. Znači, odmah bih se pokupio, ne bih ni spakovao kofer, polu spakovan bih poneo, otišao bih na Carnegie Mellon. Ja koji razmišljam, sad Carnegie Mellon nije toliko ugledan za fiziku, ja uopšte nikad nisam se interesovao i ne znam da li on meni tu sad malo šminka celu tu priču da bih svoju poentu dokazao. Ali apsolutno kao neko ko je tad studirao fiziku nisam imao predstavu da je taj Carnegie Mellon toliko bitan. On je tvoja sadašnja institucija, ali tako? Da. Dobro, nju ćemo ostaviti za onaj kao treći deo, a to je doktorat. Da, tako da te vratim nazad na master rad, na master tezu, kako tvoja oblast tamo funkcionisala u odnosu na u Beogradu. Da, E sad ovako, to je jedno jako, jako specifično pitanje koje opet nosi neke ovako emotivne konotacije. Pošto u toj mojoj oblasti fizike čestica, CERN je institucija koja vedri i oblači, jer samo oni imaju sredstva da rade eksperimente koji su relevantni. Sve grupe širom sveta pokušavaju da uđu, da budu mali deo te priče, da daju neki mali doprinos da bi imali pristup svim tim rezultatima eksperimenta i da bi mogli dalje da učestvuju u tom objavljivanju rada. Znaš, moram da te pitam, da li si ikada priliku imao da vidiš kako funkcioniše ti eksperimenti u CERN-u, kako se to odigrava? Da. Da pokušam da zamislim 27 km dugačku šta laboratoriju podzemnu gde se dešava... Da, to je kao ogromna jedna cev, znači recimo 2 metra pretvora. Vrlo inspirativno okruženje, dobro. Da, gde tako preko leta zalutaju pijeni studenti pod zemlju. Tako sam ja prvi put otišao u Francusku, slučaj zalutao kroz tunele i eto ti mene i švajcarski u Francuskoj. Nisam imao prilike da vidim eksperimente aktivne i mislim tu i ne može da se vidi ništa, pošto to nije bezbedno. Da, ali šta se odigrava u tim? Ali, znači, prosto imaš ogromne cevi i u tim cevima se sudaraju snopovi protona. I sad kao pustiš jedan snop protona, drugi snop protona i se tako neki protončići iščukaju. Ali pošto su visoke energije, oni se praktično cepaju, iz njih izlaze podčestice i te podčestice se onda detektuju nekim detektorima na određenim mestima i mere se te neke raspodele, koliko čestice je palo na koji deo detektora, koliko je skrenulo za ovoliki ugao, koliko je skrenulo za onoliki ugao i na osnovu toga se iznose neki zaključci o masama tih čestica, elektrisanjima i tim nekim osobinama. I ideja je što ih jače čukneš, doćeš više neobičnih stvari, potpuno ono, neprirodne našoj intuiciji da dobiješ i onda tako otkrivamo nove stvari. A interesantno je i to ima veze s njim ovim interesovanjima za astrofiziku, jer kako dolazimo do tih ogromnih energija, onda to se više podsjeća na procese koji su dešavali odmah nakon velikog praska i onda samim tim otkrivamo nešto o tome kako se univerzum ponašao kad je tek nastao. Je bio mala beba. Dobro. I onda je to je na taj neki način spajalo, znači povezivalo ta moja interesovanje za astrofizike. I tako a kako se univerzum ponašao kad je bio mala beba? Pa, kako se ponašao, ne znam kako bih to sad opisao ovako rečima, nije se ponašao kao što se ponašao danas. Dobro. Ali, i sad...
Da, znači, to su ti neki eksperimenti koji se radi u CERN-u, interesuje te ta oblast na Cambridgeu i ovde. Znači, ono što je interesantno, imaš dva velika detektora, Atlas i CMS, gdje su najveće kolaboracije, gdje hiljade ljudi radi na tim stvarima. A kako izgleda detektor? Ono kao pričamo detektor? Kao ogromna prostorija, recimo, ne znam, 6x6 metara. Mm-hmm. I u toj ogromnoj prostoriji imaš ogromnu jednu konstrukciju koju imate neke magnete, ima razne te neke slojeve gdje kada prođe čestica, recimo, nešto zasvetli, pojavi se neka strujica i ta strujica se negdje meri i onda na taj način meriš koliko je čega prošlo, gdje mm-hmm. I tačno znaš da ovaj deo uređaja može da odredi samo određene čestice da primeti, a neke druge čestice ne može i onda na osnovu toga određuješ koje su to čestice koje su prošle i šta se tu desilo, onako su se iščukali protončići. I, ali ono što je jako važno za nauku kao takvu, imamo ta dva ogromna eksperimenta, Atlas i CMS, i oba imaju svoje grupe u Srbiji koje se bave njima, i postoji još jedan treći koji je malo manje, radi jako interesantno, opet stvar, interesantno za fizičare koji se time bave, LHCb, koji nema grupu u Srbiji. I sad recimo Cambridge ima Atlas, ima LHCb, ali nema CMS. ETH ima CMS, ali nema Atlas. Niko nema sva tri. I ja ne znam, postoje možda da li tri zemlje u svetu koje imaju sva tri, možda je to tri zemlje samo u svetu. I Srbija već ima dva od ta tri. Wow. I onda, onda znaš da treći nikad neće doći. I sad, ja kad sam otišao na Cambridge, kad sam gledao temu za master rad, ja sam gledao da izbegavam ove teme, jako su interesantne, koje su za LHCb, zato što ja ne mogu posle se vratim u Srbiju da radim s tim. Nema ga. Znači, okay. Ali Atlas već, znači, postoji grupa na Institutu za fiziku koja radi na Atlas eksperimentu i onda oni tako povremeno putuju u CERN i to kad si klinac jako privlačno zvuči, kao radiš u Srbiji, ali malo otputuješ u Švajcarsku na eksperiment, radiš na toj vrhunskoj nauci, daješ doprinos, kao u Srbiji si i nema ono kao, nemamo dovoljno dobro opremu. Do duše, bila je začkojica, Srbija je tek skoro je postala zvanično članica CERN, iako Jugoslavija je bila jedna od osnivačica, ali posle kad se raspala to. Znači, zašto je Srbija bila kao pridružen član, ali to nije bio baš taj status, naši ljudi nisu mogli dobiju tu poziciju za stalno tamo. I onda sad kad neko razmišlja ozbiljno o svojoj karijeri koju tek treba da bira, znači ja biram master tezu, ja već pravim kalkulacije, ovo ima perspektivu u Srbiji, ovo nema perspektivu u Srbiji, sad možda je super, ali kao moram da balansiram te stvari, moram da razmišljam o tim stvarima. To u nekim drugim državama ne moraju. Ali, i u tim kalkulacijama ja sam razmišljao u tom nekom smeru. Naći nešto vezano za Atlas eksperiment i posjeću da imam neku budućnost u Srbiji s time. I kažem, znači i dalje radi se vrhunska nauka ovde, neki delovi tih detektora su upravljani u Srbiji i stvarno ima sjajne saradnje i dosta naših mladih ljudi odlazi. Evo skoro je, ne znam da li i dalje u toku, bio je neki program prakse za srednjoškolce u CERN-u na dve nedelje. Ove 20 srednjoškolaca je dobilo priliku da ode tamo da malo uči o česticama. To stvarno je ono super iskustva za nekog koji u srednjoj školi, mislim. Da. Ok, da. A reci mi, ta deo, same studije da. Na Cambridgeu, da li ti dobiješ mentora, da li je on tebi posvećen, da li ste vi sa Mouki, jer ja sam od ranijih gostiju koje su bili, dosta ima nekih priča kao, ok, to je sam po sebi jedan najprestižnijih univerziteta na svetu, da, tu postoji neki mentor, ali očekuje se od tebe da ako si već toliko bio genijalan i strava da eto, dobiješ ponudu takvog univerziteta da ćeš ti logično i moći ti to nekako sami da završiš. Znači dobiješ, mislim, ne dobiješ ga tako per se, ali konkretno, znači na mom programu bilo je nas oko 120 studenta i oni su našli nekih recimo 140 tema za istraživanje i ti onda ideš i intervjuješ se kao za posao. Znači, ja sam radio nekoliko intervjua, birao sam šta mi je interesantnije, recimo, bila mi je prva želja, mi je bila baš neka primjena fizike čestica za radioterapiju, za kancer, gde se kao koristi, ne znam, bila je ideja da se prave ti neki uređaj na bazi fizike čestice koji bi mogli da kao, eto, ne znam, skeniraju pacijenta, da se nađe tačno gde se nalazi
taj neki tumor i da može da se prati to u realnom vremenu, da onda ako neko ima neki tumor u stomaku i sad sve se komeša, znaš, ono, a ti ga gađaš već protonskim snopom da pokušaš da uništiš taj tumor, on se pomeri i ti počneš da gađaš zdravo tkivo. Znači, bila je ta neka ideja da se spoji ta najmodernija fizika sa eto biomedicinskim inženjeringom, da to zapravo pomogne ljudima i meni se to jako, jako svidilo, ja sam to hteo da radim. Ali ovaj, profesor koji inače bio tad head of department, on je bukvalno uzeo i ove naše CV-eve ovako od prike baci u kantu za smeće, rekao super, ja znam da ste svi vi prepametni fizičari, to. Ja samo hoću da čujem koliko ima iskustva u programiranju od vas. Ja ne sumnjam da vi znate dobro fiziku, da imamo ko šta ima od programiranja. Ja sam rekao, ja sam malo radio programiranje na praksama, nije mi bio primarni fokus. U tom momentu učio sam dosta programiranja u srednjoj školi i tako dalje, ali to je otprilike to. On pojavio se dečko koji radi u nekoj IT firmi praksu i on je rekao, ok, IT firma praksa, to mi više odgovara za ovo moje. I, taj dečko i tako je dobio, se to desilo da ne dobiješ tog profesora. Da, tako. I onda druga želja mi je bila ovo isto neka teorijska metoda, kao opet imam programiranje, ali kao da se razvije da se malo razvije neki matematički formalizam, da se malo neke stvari drugačije predstave, tako da mogu da se približno izračunaju mnogo brže na računarima i da ta izračunavanja se iskoriste, posle se porede sa eksperimentalnim rezultatima, da mogu ti eksperimentalni rezultati u CERN-u da se tumače. Ja znaš šta mi je interesantno, imaš stvarno super moć objašnjanja, to će se vidjeti sa srednjoškolcima radio i sa decom, jer stvarno ono, iako ja sam laik, sve te razumem o čemu se radi. Dobro? Drago mi je, hvala ti na tome. I onda, to je bilo jako, jako nebično iskustvo mene. Otišao sam mentor Alex Mitov, Bugarin, s kojim sam ja, znači, odmah kliknuo, super, i olazim kod njega u kancelariju i sad svi su oni konačno pričaju s nama o našim iskustvima. On mi izvede pre tablu, kreće mi daje zadatke iz matematike, ja to radim i vidim po njegovom izrazu lica da oduševljen kako ja to radim, tu matematiku, a ja uzmem po ovoj lako. Ali, pošto kažem, jako dobar drugi izdeljenje mi je završio studije tu, znao sam da su oni radili mnogo manje matematike nego mi i ja sam tako lagano dobio tu temu kod njega i posle sam radio na tome. Znači, razmatrao sam još neke tako projekte, opet sve kažem vezano za tu fiziku. A koliko je on posle bio involveran tokom tvojih studija, u smislu, da li oni tebi pomažu da savladaš ispite, da... Jako bitno pitanje, još jedan primjer gde sam ja naučio posle na svojim greškama prekasno. Znači, nama su rekli na prvom sastanku tamo, znate kako, vi ćete biti ocenjeni i najveći deo vaše ocene će da nosi u suštini master rad. Znači, taj najveći deo je 30%, ali kao master rad nosi mnogo od vaše ocene, ali mi ne ocenjujemo tu kako ste vi napisali master rad. Mi ocenjujemo ceo proces gde ste vi radili, to se vaše istraživanje i kako ste prezentovali, kako ste odgovarali na ispitu, sve se to ocenjuje. Iz razliku od Beograda gde se lako tu dobijaju desetke, tamo se baš rigorozno ocenjuje i oni su rekli svaki put, svaki moment gde vi pokažete da niste dovoljno samostalni u tom radu, biće penalizovan, znači gubit ćete poene. Ja sam to razumeo kao da mislim, način koji su oni to rekli, ja sam razumeo kao da ako ja tražim pomoć od mentora, da ću ja da dobijem manju ocenu. Dobro. Ja sam onda izbjegavao da tražim pomoć od mentora, ja sam njemu dolazio samo kad imam dokaze da ono što je on meni rekao da uradim, da ne može da se uradi. Kad mu matematički dokažem, ja onda odem kod njega i pokažem mu to. I uopšte nisam da tražim pomoć od njega, a to je bilo potpuno pogrešno, da sam ja na vreme tražio pomoć od njega, bismo ranije došli do toga da neke stvari ne mogu da se urade, imali da bismo drugačije definisali temu i onda bismo mogli da uradimo mnogo više. Znači, u smislu ne kažnjavaju te ako zapravo zoveš svog mentora. Ne, zapravo uopšte da ne kažnjavaju, to je sasvim ono cool i treba da pričaš sa mentorom i da sarađuješ, to je sasvim normalno, ali je došlo do tog nekog nesporazuma zato što su, dakle, to obično biva, oni kad budu nezadovoljni nečim kod prethodnih generacija, oni to naoštre se tu i predstave. To se tako dešava u Americi. Ono to predstave kao to je najvažnija stvar. Da ne ponavljamo greške prethodnih generacija. Tu je bio problem što su oni svi se šlepali na mentore. Ranije, ono, baš dosta. Dobro, da, okej. Tako da, mentori mogu dosta da pomažu tu. Ono što je važno je da kad odeš tamo na taj ispit, da tamo pokažeš, znači, to je kao odbrana master rada, da tu pokažeš da si stvarno uradio te stvari, a niko nije uradio to umesto tebe, da razumeš šta to znači. I ja sam, mislim,
ja nisam imao baš sjajne ocene na Cambridgeu, ali na tom master radu sam, boga mi, dobio možda i jednu od većih ocena. A znaš šta je meni to interesuje, kažeš, nisi imao neku od većih ocena. Da li oni to gledaju kao kod nas? Kao kod nas imaš kao, ako si preko 9, to je, ti si baš super student, ali negde kad slušam i tebe, i Valentinu, i Miju, i sve goste koji su bili u podcastu, koji pričaju o svojim iskustvima, oni mi kažu da ta ocena nije to sad kao kod nas. Kao taj jer pa, jako je teško doći do toga, da je to ono, da je to neki vanzemaljac koji dobije najviše od mogućeg. Ja mislim da je potpuno pogrešno i baviti se tim ocenama. Iz tvojeg iskustva, misliš, generalno za studenta sad nekog i sad opterećenost tim, moram da budem najbolji, ja moram da imam devetke i desetke, i onda dođeš tamo i shvatiš nije. Nije baš jeste lako. I nije, i to je ono što je veliki problem, zato što mnogo toga je ostavljeno subjektivno profesorima, a ti profesori, ako je profesor proveo previše u svom životu bavit će se ocenama, onda vidi tebe kako ono, ne baviš se ocenama, imaš mnogo više slobodnog vremena i uživaš u životu, može njega to malo da zasvrbi. I te stvari se dešavaju, samo zavisi na koga naletiš i u kom raspoloženju. Znači toga ima i tamo. Tako da ima toga. Ja mislim da te ocene nisu sjajne metrike, zato što prvo, znaš kako, neko može da uzme lakše ispite, neko uzme teže ispite. I sad kako ćeš ti to da porediš? E sad, Cambridge, recimo, na mom programu, oni pokušavaju da to izbalansiraju. I te ocene se renormalizuju tako da, nakon što se odrade ti ispiti, oni gledaju kako su ljudi koji su bili tu i prethodnih godina, kako su oni radili ispite prethodnih godina. Pa onda ako vidiš da su recimo dobili mnogo visoke ocene na jednom predmetu, su imali mnogo poena, a da su bili loši studenti prethodnih godina, onda je možda bio lak predmet. I to, znači, tačno imaju formule po kojima preračunavaju te poene. Tako da se meni desilo da ispiti jedan za koji sam bio ubeđen da sam uradio fantastično i jedan koji sam uradio kao, bio sam ubeđen da sam uradio loš, imao sam isti broj poena na kraju. Kad su oni to izbalansirali, zato što jedan je bio teži, kao drugi je bio lakši. A ja ne mislim da je to baš dobra mera, jer oni samo onda gledaju studente koji su bili tu na osnovnim studijama već, pa to kalibrišu, ali ne uračunavaju to što sam ja neke stvari u Beogradu već slušao ranije, a neke stvari koje su oni učili, ja nisam učio, pa mi je taj neki predmet bio težak. I meni se desio predmet koji njima generalno rak, relativistička astrofizika i kosmologija, da je taj predmet meni, znači njima je to kao zicer predmet, meni je taj predmet bio relativno težak, zato što su oni učili opštu teoriju relativnosti u trećoj godini osnovnih studija, kao neke te osnove, ja nisam znao ništa o tome. Znači, mislim, ja sam znao ako fenomenološki na nivou naučno-popularnih predavanja, ja nisam znao matematiku koja stoji iza toga. I onda sad dolazi predmet gde se to primenjuje u astrofizici i uopšte teorija relativnosti nije nešto što je mnogo lako i što se sada dolako za vikend. tako da je meni trebalo mnogo vremena i truda da se ja pohvatam sa time i onda kad ja konačno uradim taj ispit i ponosam na sebe kako sam uradio, oni kažu pa to lak ispit, spusti mi poene. Da. Da. Zato kažem, mnogo je nesrećno, te ocene ne govore previše zato što neko dođe sa drugim backgroundom tamo, prvi problem što kažem, oni krenu to kao tako balansiraju, što nije fair prema nama koji smo došli sa strane. Sad ispadne da se ja vadim, ali nije, mislim, stvarno loše. Drugo što ljudi onda ulaze u kalkulacije, čim to krene previše da se nešto balansira, ljudi počnu da ulaze u kalkulacije, počnu da uzimaju predmete koji nemaju veze jedan sa drugim, samo da bi našli neki put kako razumem. I mislim da je to baš loše, mislim da to nekako ono, prosto, to je poraz svega što taj sistem pokušava da tamo napravi. Ali ključna stvar koja je specifična za moj program je da sam ja radio, znači, master iz fizike na departmanu za fiziku, ali pritom postoji taj departman za primjenjenu matematiku i teorijsku fiziku, koji u velikoj meri pokriva ove moje oblasti, ali njihov master program je drugačiji, da oni nemaju master tezu, nego oni pišu više nešto kao neki esej umjesto master teze. I ja sam poslao mail na jesen u svojoj četvrtoj godini fakulteta, kad sam razmišljao, znači, o tim prijavu, pred samom prijavu, poslao sam mail jednom profesoru koji je bio tu nadležan da ga pitam za te različite master programe fizike pri ovom departmanu, pri onom departmanu, koja je razlika i da li bih ja mogao da radim master iz teorijske fizike čestica na ovom programu, onom.
I on mi je rekao, znaš kako, mi ne dozvoljavamo master rad na ovom programu koji se tebi kao najviše svideo, ne dozvoljavamo taj takav master rad, ali ako se upišeš na ovaj master na departmanu za fiziku, moći ćeš da radiš takvo istraživanje, ja ti preporučujem da to uradiš. I ja sam njega poslušao i onda sam se prijavio za taj program. Ali zato što ova moja oblast u velikoj meri se nalazi na tom drugom departmanu, onda dođeš u situaciju da te oni drugačije ocenju, da drugačije razmišljaju, potpuno je neka druga priča, da je više, znači su više kao neka primenjena matematika, ispiti nisu uopšte u isto vreme, onda ja sam imao ispit iz kvantne teorije polja kod njih, koji znači pola tog grada sam već naučio u Beogradu, ali druga polovina je dosta drugačija, imao sam u momentu kada mi je jako, jako nezgodan tajming bio da ga imam. Jer na mom masteru na fizici, na kraju mastera imaš jedan ispit koji je celog radio fizike. I to se dešava, znači, negde oko 1. juna. I ja sad imam, recimo, 1. juna taj ispit, a 30. maja imam ovaj ispit koji spremam samo zato što je to na drugom departmanu, jer oni nisu imali rokove, nisu ispiti onda kad su ispiti na mom departmanu. I onda dođeš u situaciju da imaš za dva dana da spremiš celu fiziku. Dobro, kako se to radi? Pa to je ono koliko nas kao, pa kako kod ovog profesora, pa kao, ok, imam vremena sad za jedan dan do sve. Pa ne možeš to da uradiš tako. Znači, meni to najviše liči na pravosudni ispit. Ja sad ne bih da umanjujem vrednost toga, ali stvarno je, znaš, jako je nezgodno kad neko kaže da treba spremiš gradivo, cijelo gradivo jedne nauke, a da pritom nisi tamo studirao osnovne studije. Razumem. A Stefane, da li je generalno Cambridge ispunio tvoje očekivanja? Suma sumarum, kada pogledaš sada iz ove perspektive, da li je to sve ono što si ti želeo od takve institucije? Pa jeste. Ja iskreno, znači, zato što meni nije bio cilj da odem tamo da imam, ne znam, najbolje ocene. Meni je cilj bio da odem da pokupim to znanje koje ja sam pokupio. Znači, ono što je mene interesuo naučiti, ja sam to tamo naučio. A da li je uslov Pexin fondacije bio da se ti vratiš kući? Da, da, znači Pexin fondacije, to je malo i ograničilo moje rezultatne ispite, imala je uslov da ja ili se vratim u Srbiju da radim odmah nakon mastera i da radim dve godine, ili da vraćam sredstva. I to, mislim, zvučalo je kao da treba da se odmah vrate, ali u suštini moglo je da se dogovori da se vraća na rate. Ja sam shvatio da uslov je tako bio dizajniran da to znači da u principu ja ne mogu da odem da radim doktorat odmah posle tog mastera, nikako. Znači, eventualno bih možda mogao da radim doktorat u Srbiji, ali bih morao da radim paralelno negde, jer to zaposlenje u Srbiji mora Pexin fondacija da mi odobri i to mora da bude donekle u skladu sa njihovim ciljevima. I u tom momentu ja sam pričao sa njima čime bih ja tu mogao da se bavim, jer kao fizičar su mi bile jako ograničene opcije, zato što za bavljanje fizikom u Srbiji potrebno je završen doktorat. A onda mi je ostalo samo da se bavim IT-em, jer je IT bio vrlo otvoren za ljude različitih obrazovnih profila, što kažu mnogi, eto, dešava se da posle 10 godina skapiraju da nisu nikome ni pokazali svoju diplomu, a bavili se IT-em sve vreme. I onda sam ja tu tražio neku svoju priliku i htio sam se baviti data science-om. Znači, ti si se vratio kući i odlučio si, ok, dolazim u Srbiju, shvatam, nisam na doktoratu, možda ne želim to da radim u Srbiji i hoću da radim kao IT-evac sa diplomom fizike sa Cambridge-a. Da. Dobro. I sad, ja sam tražio neku data science poziciju, meni to bilo interesantno, tako da sam ja tokom mastera na Cambridge završio još, ne znam, 6 online kurseva. Isto kursire ili Udemy ili šta je? Pa da, uglavnom je bio edX u tom momentu. Ok, dobro. Da. Kad je već bilo izbora. Da. Dobro. Narasla je konkurencija. I vraćam se u Srbiju, tražim neku poziciju koja bi bila adekvatna. Prijave sam počeo da šaljem još dok sam bio na Cambridge-u. I tako da tokom tih svih ispita ja sam osao se spremao i za te prijave. I tako razmatrao sam par kompanija. I posebno je bilo interesantan 7 Bridges Genomics kao bioinformatička kompanija koja
radi genetske analize i to jest radi tu računarsku genomiku, obrađuje genetske podatke pacijenata, pokušava da pruži neke uvide koji bi mogli da pomognu recimo za bolju dijagnostiku, terapije i tako dalje, gde se to najviše nekako su se da istraživanja vezivalo za kancer i to je bilo jako egzotično, jako interesantno i oblast u povoju. Ali mislim da je bitno da napomenem sad terapija, dijagnostika i ostalo, da pomenemo to tvoje specifično stanje koje te odvelo dalje u životu u oblasti informatike. Kad si ti saznao za to i ako možeš da nam ispričaš, eto, da podeliš šta je to u suštini, to tvoje specifično stanje? Da, pa moje specifično stanje je da kad sam završavao praksu na kraju druge godine osnovnih studija, ja sam, eto, primetio sam nešto svetluca pred okom i tad sam još bio u Izraelu i vratio se kući, prošlo 5 dana, meni dalje svetluca, prošlo još 2 dana, meni dalje svetluca pred okom, kao da pogledam u lampu i onda skloni pogled. Ali i bez da pogledam u lampu, meni dalje svetluca i ja se zabrinem i odem kod lekara i oni pogledaju u oko, lupa, svetlo i vide da tu postoje neke promene, to mora se snimiti detaljnije, onda jedna bolnica, druga bolnica, brže bolje oni mene spakuju u bolnicu, proširim zenice, 8 dana nisam video uopšte na oči. Ispostavlja se da je meni najvjerojatnije neki virus protrčao, pojavio se neki autoimuni poremećaj gde je moj organizam... Desnog oka, je li tako? Pojavio se na oba oka, ali na desnom je bio kritičniji i gde je moj organizam počeo da tumači, da prepoznaje moje ćelije kao strane i počeo da napada sam svoje ćelije i u tom procesu je oštetio žutu mrlju na mom desnom oku, tako da ja na desnom oku trenutno nakon svih terapija vidim iskrivljenu sliku i malo zamućenu. Što mi mnogo pravi problema za čitanje, znači ja prve 2 godine sam imao glavobolje, posle pola sata čitanja katastrofalne migrene, nisam mogao da učim uopšte. To su samo moje poslednje 2 godine osnovnih studija. Da, ali kako si uspeo i master studije sve da završiš sa desnim okom koji ima totalno iskrivljenu sliku i vidi zamagljeno? Pa jako je teško, ali znaš kako, svako ko ima tako neki zdravstveni izazov, on se navikne sa vremenom i nauči da živi oko toga, znači ti prosto moraš da prihvatiš, znači to je jedno permanentno stanje koje se kod mene neće popraviti nikad i moraš da naučiš da živiš sa tim i onda naučiš da praviš pauze, da planiraš malo bolje svoje vreme, da se boriš, znači kad ti neko upadne u taj plan i poremeti ga, to je strašno iritantno. A to je nekdo odredilo tvoju dalju sudbinu gde ti shvataš, oni tebi govore da oni ne mogu da ti pomognu, da za tvoje stanje nema leka i ti odlučiš da to možda i ne prihvatiš kao poslednju istinu i odlučiš da možda treba ja sad da uzmem stvar u svoje ruke i da skrenem u oblast bioinformatike i da možda pomognem sam sebi. Da, mislim, znači, pre nego što sam ušao u tu priču, ja sam prvo imao sam problema da se pomirim sa tim i onda sam, kada sam volontirao u laboratoriji fakulteta za optiku, tamo smo nabavili su neku novu opremu sa laserima i tu u nekom momentu gde oni pokušavaju da sad to sve podese i da usmere te lasere da to kad se reflektuje od određenih optičkih elemenata i kako se rasejava ta svetlost, da se to sve poravna savršeno. I u tom nekom momentu ja shvatim da način da se prepozna da li se to poravno savršeno, treba da čovjek uoči neke mrlje i neke nijanse tamo, koje ja prosto ne mogu da vidim sa takvim očima. I shvatim da zato što je u meni zakrivljena slika, ja ne mogu da poravnam laser zato što je sve zakrivljeno što ja vidim. I u tom momentu se ja osjećam potpuno poraženo, jer sam ja želeo da se bavim time i imao sam interesovanje velika za optiku i, kažem, zbog to bavljena astronomijom ranije. I ja se osjećam potpuno poraženo i shvatam da, eto, sve to što sam ja nekad sanjao i godinama se trudio i radio, pada u vodu, jer prosto više nisam zdravstveno sposoban da se bavim time. I tako sam i skrenuo u fiziku čestica sa idejom da tu čak i te eksperimentalni rad se obavlja na računaru i ne zavisi mnogo od toga da li ću ja da poravnam neke lasere. Aha, da to zapravo kompjuter uradi za tebe. Ali to je recimo ta neka prva faza gde ja imam problema da se pomirim sa tim mojim stanjem i tek radim na tome se pomirim. A onda kasnije shvatam da pomiriti se, to je lakši način. Teži put je
probati da nađeš neko novo rešenje. Ako nema rešenja, to samo znači da ga niko do sad nije smislio. Dobro. I onda se okreće malo više kao biomedicini, počinje malo da čitam o stvarima, da učim, da razumem neke ograničenja. Znači, za taj moj problem ne postoji operativni zahvat, ne postoji lek, ali ne postoji za sad, mislim. Ko zna, možda će jednog dana postojati neka terapija, možda genska terapija, možda, znači, nikad se ne zna. Evo sad, kad malo pogledamo šta se dešava u javnosti, ima ovih velikih ono, IT magnata koji ulažu ogromne pare u regenerativnu medicinu, anti-aging, tako da, to rade sa razlogom, znači oni znaju, ok, možda ja ne mogu ovo da rešim, ali možda uz dovoljno sredstva će neku drugi koji je mnogo pametan uspeti da reši nešto će meni da treba jednog dana. I tako se da, okrećem polako to bioinformatici. S tim što je bila još jedna tačka koja me dodatno tu pogurala, a to je tokom tih mojih master studija na Cambridgeu, jedan od predmeta koji sam slušao tamo, jedan od tih kursa, mislim, ono, predmete koji su mi ušli u prosek, je bio preduzetništvo. Interesantno. Da, znači... Fizičar, idem na kurs preduzetništva. Da. Kako su te gledali ljudi koji su tamo tipa sa biznisa i menadžmenta i kao, evo ga, fizičar, uči preduzetništvo. Da, da, pa da, onda to ima mnogo prevrtanja očima. I kao, šta sad ovaj došao ovde i on će za 3 meseca da nauči preduzetništvo. Ali... Tako je. I to je, mislim, to se zadesilo, kažem, igro slučaj, stvarno nisam imao neke aspiracije u tom momentu da sad ja pokrećem biznis ili nešto. Prosto je bio taj raskorak sa kursevima gde zbog toga što je deo moje oblasti na nekom drugom departmanu, ne može da se uskladi raspored, ja nisam mogao da izaberem kurseve, znači izabrao sam kurseve koji su meni bili dostupni, ali nisam imao dovoljno kurseva iz moje oblasti i onda sam morao da uzem nešto što ili će da bude druga oblast fizike, ili će da bude ovako nešto. Ja sam odabrao preduzetništvo, sam se bojao da ću previše se rasejem u tim teškim kursevima fizike. A ovo je nekako kao, eto, imalo smisla da vidim, eto, neke nove uglove, da gledam na stvari drugačije. I stvarno mi jeste mnogo pomoglo. I na tom kursu sam imao projekat. Opet nije bilo mnogo projekata vezanih za fiziku, jedan je bio za solarnu energiju, ali bilo već 3 fizičara koji su se prijavili za to. Ja sam hteo da radim nešto što će mi biti ovako, meni možda srcu draže u tom momentu, i ja sam odabrao da radim biznis plan za jedan startup koji se bavi otkrivanjem lekova, i to je bio moj prvi dodir sa nekom bioinformatikom na taj način, ali više bio iz nekog biznis ugla. I interesantno, imao sam mentorku Jelenu Aleksić koja je iz Srbije. Dobro, za sebe ima nekoliko svuda. Nekoliko uspešnih startupa, da. Ona mi je bila mentorka za kao taj biznis aspekt, a imao sam drugog profesora koji je bio osnivač tog startupa s kojim sam tako sarađivao dosta, i tim, naš četvor u timu, svi iz različitih, sa različitih krajeva sveta, iz različitih oblasti, jako interesantno iskustvo. I to ti je negde dalo podlogu za dalji nastavak u oblasti bioinformatike. Da, to ispratim. A da li su doktorske sada u oblasti bioinformatike ili fizika i dalje? Pa ove moje doktorske studije su sada u oblasti bioinformatike. Ja. Tako da sam tu napravio jedan pivot. Ozbiljan. Dobro. Da, I to je, zato kažem, ja to labeliranje tako i ne volim previše, i onda potpuno se gubi smisao u toj celoj mojoj priči s tim oblastima koje sam ja menjao, a one su sve nekako povezane, i onda pogledam neke ljude koje poznajem koji su se bavili tim nekim oblastima i vidim da su oni sličnim putanjama išli, samo što neko je ranije ušao u neku oblast, neko kasnije, ali prirodno se nadovezuju nekako jedna na drugu. Da, tada ušao sam u bioinformatiku kao sa idejom da to što bih ja tamo radio je dosta liči na data science, radit ću kao neku obradu podataka, vizualizaciju, pokušat ću da tumačim na osnovu tih eksperimenata da li neko ima neku bolest, da li nema, i meni je to tako zvučalo u tom momentu. A ono što su oni tražili u tom trenutku je bio neko ko će moći da isprati te naučne radove, ko ne dolazi sa tim jednim stavom koji je često zastupljen u našoj akademskoj zajednici, a to je kao, ja sad ovo znam, pa znam, ja znam najbolje, ja ne moram ništa drugo da naučim. Dobro. Njima je trebao neko ko je dovoljno fleksibilan, koji uvijek sprema da uči još, da uči nove stvari,
I tu smo se lepo pronašli, jer sam ja bio te neko koji stvarno nikada nestaje, koji uvek uči nešto novo. I tu sam, mnogo sam trudio uložio u početku da naučim, da pohvatam te stvari, popunim te rupe, zašto nisam studirao računarske nauke ili kompjutersko inženjerstvo. Ali sam imao dobro osnovu programiranja iz matematičke gimnazije koju sam dalje širio. I tako, tamo sam krenuo da radim na tim nekim projektima i to je bio jedan ovako uzbudljiv startup koji čak, kažem, šalim se stalno, imao svoj restoran gde je moj drugi iz detinjstva bio glavni kuvar i sad taj moment kada ulaziš iz akademije i ulaziš u tu priču fancy IT startupa gde su svi ovako vrlo opušteni, druže se, igraju igre, pa imaš neke tako team building momente, da li je to neko igranje stonog fudbala što se stalno dešava posle ručka, ili karaoke. To je za naučnika verovatno čudno. Drugačije. Pa nije toliko, mislim, zato što drugačije. Toga imaš i u nauci, ali nekako bilo mi je neobično da vidim da u Srbiji je to bila kao jedna oaza u tom momentu za mene, gde bukvalno kad kročiš u tu firmu kao da više nisi u Srbiji, znači potpuno fantastično jedno iskustvo. Šta se desilo s tim iskustvom? Mislim da je to zanimljivo da kažemo. Da, pa ja sam radio tamo jedno godinu dana, upoznao mnogo fantastičnih ljudi, naučio mnogo, ispekao zanat skroz. I u nekom momentu dolazim na posao i sam u Google kalendaru u jednom momentu zatičem jedan sastanak za 20 minuta sa zamjenikom direktora i kao vođem tima za bioinformatiku, vođem mog tima i odlazim na taj sastanak i dobijem otkaz. I potpuno u šoku i i sad ja u tom momentu ne mogu ni da shvatim šta to sve dalje znači za moj život. Znači, dobio sam neki, mislim, paket finansijski da mi potpomogne do sledećeg zaposlenja. I tako da stvarno oni su tu dalje bili jako korektni prema meni, ponajviše da administracija iz firme. Svi ljudi su bili u šoku, znači ti ljudi s kojima sam se družio, niko nije mogao to da zamisli, da očekuje. Mi su potpuno zbunjeni, ali onda dolaziš do tog momenta kada sad ljudi iz tvog neposrednog okruženja počinju da sad nešto, prosto ne mogu da svare to što se desilo. Kao imam master na Cambridgeu, bio u CERN-u, bio ovde. Kao uvek sam imao rezultate, znači bukvalno od uvek. I kako sad otkaz, zato što se to kod nas zamišlja kao da je to sad jedan neuspeh. Da si ti kriv. I da, nešto si uradio. Da, ko zna šta si uradio? Nešto si ti loše uradio, nisi ništa radio. Odmah tu počinju spekulacije da je prva sigurno je bio previše nabeđen, nije hteo da radi, mislio, bio uobražen i mislio da treba nešto sad da bude posebno ispoštovan i da se posao sam da se odradi za njega, jer kao ima tu taj neki CV, neku reputaciju, nešto, školovao se na prestižnom univerzitetu, svim sad očekuje da ne mora ništa ni da radi, posao se sam radi. Ja nisam mogao da objasnim ljudima da sam ja radio preko vremena potpuno samo inicijativno, da sam ja stvarno voleo te stvari, da sam sa mnogo strasti radio. I ali kažem, znači, ne ljudi koji su sa mnom radili u firmi, nego ljudi, moji prijatelji koji nisu tu radili, počeli da sumnjaju u tvoje sposobnosti i kvalitete. I mislim, sada kad čitam neke knjige ovako malo ozbiljnije iz tako psihologije, razumem zašto se to dešava i taj naš bias gde kao defaulting to truth, gde kao uvek pretpostavljamo nešto što nam neko kaže prvo da je istina, pa tek kada imamo dovoljno sumnji, onda počinjemo da pokušamo da tu istinu oborimo. Šta se desilo posle toga? Ti si dobio otkaz? Ja sam dobio otkaz. Desilo se to što se desilo? Pa, prvo zadnja stvar, ostala me devojka. Ok, kada je krenulo, onda je krenulo sve. Pa da, to tako ide. Dobro. I onda, da, onda su stvari krenule na izbor, da ja sam se tu potpuno, mislim, pogubio.
Moji su pokušali da mi pruže podršku koja nije bila dobra za mene, zato što u tom momentu meni treba validacija da ja znam da ja vredim i da ja mogu da svojim radom i svojim kvalitetima zavredim neko novo mesto. Mislim, ovo je jako značajno, pogotovo za mladu publiku koja nas sada gleda, negde ta tvoja sada ranjivost koju mi ovde pokazuješ u ovom podcastu, hvala ti pre svega na to, ne bi svako ispričao tu stranu priče, jer kao svi misle, ok, sad Cambridge, diploma, sve je sunshine and rainbows, da su sunce i duga, vraćam se kući i svi jedva čekaju da vide moju Cambridge diplomu, a ti mi sad upravo pričaš jednu priču koja je totalno drugačija. Kada sam došao sa vrhunskog univerziteta kući, gde sam posle ne znam koliko dobio otkaz. Da, i gde sad svi sumnjaju u to da li sam ja okej. Okay. Da. Okej, okay, dobro. Ja, jako je jedno izazovno iskustvo, gde ja sad kao ne znam više šta ću pre da krpim, da li devojku koja me ostavlja, da li da tražim posao hitno, da li moram da se sad pravdam prijateljima zašto ja više nemam posao, a pritom ni sam nisam svesna zašto nemam više posao. I i to je jako naporan period. Tu postoji jedan ogroman problem, a to je da to zanimanje bioinformatičkog inženjera ne postoji nigde drugde u Srbiji, samo u toj jednoj firmi, znači mi bukvalno drže monopol u tom momentu na to. Super, nemam gde ni da se zaposlim. Znači, back to square one. Znači, dobro. Sad ja bi tu, mislim, svakako napomenuo ljudima, uopšte nije tako, znači čovjek mora da bude spreman na kompromis i da uči mnogo, i sad zato u IT u stvari mnogo, mislim, nađu se rešenje uvek. Znači, desilo mi se bukvalno možda 2 meseca kasnije na jednom takvu događaju. Recimo, u Beogradu se organizuje Silicon Drinkabout Belgrad. Ja sam ne znam da li oni dalje funkcioniše, pošto nisam tu bio neko vreme, ali neka ekipa IT-evaca se skupi petkom uveče i svaki put na drugoj lokaciji, u baru, na piću, kao eto, družimo se, razmenjujemo iskustva iz IT industrije. Mnogo se nauči, mnogo konekcija se stekne, a skroz je jedna opuštena ekipa i stvarno su super ljudi, baš me oduševljava i je tako kao u filmu, u WC-u naletim na tipa koji to organizuje, kaže kao, znaš, jesi ti dalje u Seven Bridgesu, kako je tamo, kao, pa ne, nisam, kao, pa što mi nisi rekao, kao, koji je programski jezik, Python, čoveče, trojice koji zapošljavaju su otišli, sad ću ja ti nađem neko, sad ću radim intervju, ja već 3 piva sam već, kao u priči, nije mi baš za intervju za posao pravi trenutak. I ali stvarno, takva je zajednica IT-evaca u Srbiji, gde bukvalno čovjek mi je rekao, kao sam mi pošalji e-mail, ti pošalji neke materijale da učiš pa ćemo da pričamo. Meni posao neki YouTube klipove promenio mi pogled na programiranje u Pythonu, znači, i shvatio sam koji su to ljudi koje treba pratiti, koje su to konferencije koje kače na YouTube svoje snimke, kako, znači, naći te resurse, kako naučiti stvari. Nevjerojatno, sve se desi tako što se samo u pravom trenutku zateknem u pravom WC-u. Dobro, kakva poruka, kako prodaći posao, ok, dobro. Ali već kažem, da, pojave se i te neke prilike, međutim, ja sam tad već bio u jednoj fazi gde sam razmišljao ozbiljno o povratku u fiziku. Ja sam tražio od Peksim fondacije da mi odobri da radim doktorat iz fizike, jer sam ja imao obavezu još godinu dana da radim u Srbiji. I mislim, svakako mi se ne vraća stipendija kad nemam posao. I u tom momentu ja želim da tu ostanem i pričam sa bivšom devojkom i ona kaže, ali ima jedna jako dobra pozicija za fiziku, na institutu za fiziku, traže baš za doktorat, baš u tvojoj oblasti, baš idealan kandidat bi bio. I ja popričam tamo sa profesorkom koja je tražila doktoranta. I kao uđem tu da radim malo, taj neki, da kažemo, probni rad. Počnem to da radim i sad ona čeka rezultate, a u nauci često rezultati, mislim, treba vremena da se dođe do rezultata. Ti probaš jedno, ono ne upali, probaš drugo, nađeš neku sitnu grešku, nekad je neka ideja, ne može, mora se smisli nova ideja i to je proces koji traje, mislim. I u tom procesu to se previše oteglo, da ja nisam imao primanja i počinjem paničim sve više. I u toj panici ja više ne znam ni šta radim i s jedne strane tražim tezge na internetu kao IT-evac da u neko slobodno vreme. To je bio moment kad se traži
tad počeo da razmišljaš o doktorskim preko. Jel, tako je. Aha, znači, uporedo si i to radio, tražio doktorskim. Okay. Znači, s jedne strane, tražim tezge na internetu, da li bih nešto možda kao bioinformatičar mogao da odradim, jer sam čuo od nekih starih kolega da oni tako nalaze neke tezge na ovim sajtovima za freelancing. Ne nalazim ništa zgodno. Jedan ti se javi, pa se ne javlja 3 meseca, pa se posle javi opet, pa neko ti se ne javi uopšte, znači apsolutno ne znaš šta očekuješ. Ovaj traži nešto što ti ne znaš, da li ćeš stići da naučiš, nećeš stići. Tu posebno, ja mislim, to je jedna posebna nauka kako se znaći na tim freelancing platformama. Znači, ja se divim ljudima. Ja znam da mnogo ima ljudi u Srbiji koji uspevaju, ali ja se dalje divim tim ljudima. Znači, tu treba mnogo strpljenja dok se tu ispliva, a koje ja u tom momentu stvarno nisam imao. I tada apliciraš na doktorske, tako? I tada apliciram na doktorske studije. Bez očekivanja isto, kao i za Cambridge. Bez ikakvih očekivanja, ali ovog puta stvarno bez očekivanja, nego više u tom nekom momentu očaja, gde nekako osjećam sad da sam mnogo bolju validaciju imao napolju, i na istoku i na zapadu, jer iza sebe imam, znači, olimpijade, imam te Cambridge, imam prakse, a ovde kod kuće nemam ni posao, mislim. Dobro. I kao, treba mi taj neki moment da vidim da li bi na zapadu mene prepoznali kao nekog inženjera koji bi to mogao da radi ili ne. Pošto kad kažemo zapad, ti si odustao od Evrope kao ideje za doktorske. Da li si uopšte imao Evropu u vidu kada si aplicirao? Ili si odmah znao, ok, možda je vreme da odem preko okeana, Amerika je sledeća destinacija. Bio je jedan doktorski program koji mi se mnogo svideo, ali to su bili više onako lični razlozi, a to je program matematičke genomike i medicine na Cambridgeu, koji su u suštini nešto najbliže bioinformatičkom programu. Oni nemaju zvanično bioinformatički program. Imaju master iz računarske biologije, ali nisu imali doktorat, nego je bio baš ta matematička genomika koja je baš fokusirana na genomiku i znači ima veze sa onim što sam ja radio kao bioinformatički inženjer. I u tom momentu ja se prijavljam tamo, jedan moj drugar sa koleđa je njihov ono kao featured face, njega stavljaju na sajtu, na brošuru, izjava, da. Dobro. I ja se njemu javljam i kao, ma sve super, on. Međutim, mi primam, ne mislim, 6 studenata godišnje samo. Dobro, to je ono baš teška konkurencija, da. Teška ali liga. Ali od tih 6 studenata ti dođe, recimo, 2-3 koji su tu baš radili master, i onda baš, ono, znači... Da, okej. Okay. A jako interesantno je bilo što imaš 2 mentora i jedan bude neki inženjer, kao, recimo, profesor sa inženjerstva, a ja bude neko iz biomedicine. I meni je to trebalo. Meni je trebalo neko da me pojača malo oko te veštačke inteligencije, pošto sve više primenjuje. Mislim, sve masovno primenjuje zapadu, kod nas se nije toliko primenjivalo do skora. A s druge strane, trebala mi je ta osnova iz biomedicine, jer ja stvarno dolazim više iz tih tehničkih nauka nego iz biomedicine. Trebalo mi je neko da me tu douči. Kako je ta prijava prošla? Ta prijava je neslavno prošla. Ne, to je kao, da. Imao si taj moment Cambridge, kao tu trebalo se zaustavi, kao okej, okay, dobio si šansu, to je to. Stefane, nemoj više. dobio si svoju godinu dana. Ja sam osmislio genijalno i projekat koji ću da radim i fantastičan profesor s kojim bih se super uklopio, predložio da mi budu mentori i sve je trebalo da bude super. I našao sam jako, jako dobro pismo preporuke za finansiranje tamo, međutim oni su specifično za taj program imali neki pregled prijava koji ide neki kao predpregled. E vidiš, to te nisam pitala, to ćeš mi posebno objasniti, ali me interesuje posebno za američke univerzitete. Aha. Ja mislim da mnogo ljudi mene pita kao, Maša, kako sa doktorske, kako to ide, ja zaista ne zalazim u to, nemam toliko iskustva, ali sad iskustvo iz prve ruke. Kako se aplicira na doktorske nauke u Americi? Da. Šta ti sve traže? Opet kažem, slojevito pitanje, zato što koncizno ćemo da onako da probaj, probaj maksimalno, pod crtama onim glavnim, šta ono da. Što oni najviše žele. Teško mi je da znači, zašto se proces promenio u posljednjih par godina, pogotovo zbog BLM protesta. Znaš kako, znači potrebno je da imaš uglavnom da imaš test jezika, to je jedna stvar koja se stalno provlači i tu najčešće je TOEFL, na ovaj program koji se ja prijavljivo je dovoljan, negde prihvati IELTS, negde ne. Često je potreban GRE, počeli su da ga ukidaju za mnoge programe.
Znači, da, to je tada sad novi talas da kao, shvatili su valjda u koroni da se genijalni ljudi prijavljuju kad su ukinuli, bili totalno testovi u koroni, bar je tako bilo, da se svakako prijave neki genijalni ljudi kao nije GRE potreban za dodatnu evaluaciju, tako bar bilo neko objašnjenje univerziteta kao Yale, Harvard, Princeton i ostalo. Pa, to je neko objašnjenje s kojim su oni hteli da idu, ali objašnjenje koje sam ja vam u Pittsburghu čuo jeste bilo da GRE testovi bolje koreliraju sa rasom nego sa daljim akademskim uspehom. Znači, kao imaš ljude koji rasture na tim testovima i posle ne budu nikakvi naučnici, ne budu uspešni, da, ali definitivno imaš da će Azijati najbolje uraditi te testove i da će Belci nešto osrednje uraditi i da će Crnci uraditi slabije. Interesantan podatak, čak i za, evo, i za mene sam to znao. Tako da je, su onda shvatili da forsiranje tih testova je rasistički, ali mnogo je zabavno što su shvatili umeđu vremenu da je traženje da se plati prijava svaka nekih 100 do 120 dolara za svaki univerzitet za koji se prijavljuš, da i to je na neki način rasistički zato što u Americi određene etničke grupe generalno imaju manje sredstava i onda oni ne mogu da se prijave na toliko univerziteta i onda ako ne upadnu neki željeni univerzitet, oni mogu da ostanu potpuno bez tog. To sad ukinuto, ti ne moraš da plaćaš sad. Pa to se zavisi od univerziteta. Aha, do univerziteta. Ok, dobro. Mi se studenti na ovom univerzitetu borimo da se to da se to ukine. Na Carnegie Mellon, eto da napomenu. Carnegie Mellon i University of Pittsburgh, koji je, znači, zapravo ovo je meni, University of Pittsburgh mi je više kao matični, ali to je združeni program ta dva univerziteta, i ali moja laboratorija je na University of Pittsburgh. Dobro, šta još traže? Research proposal? U principu, da, nisu traže research proposal, ali traže taj kao cover letter, gde treba da objasnim kao kandidat zašto mislim da sam... Kao motivacijno pismo, okej. Okay. Tako je, da, motivacijno pismo, zašto želim tamo i zašto mislim da sam dobar kandidat. Traži se CV. Dobro. I to su, ja mislim, to su u suštini. A da li je to kao ono u Evropi gde obično traži da imaš nekog mentora, već nekog ko bi tu tvoju doktorsku tezu podržao? Da, ovde to nije tako. Recimo, konkretno za ovaj moj program, su tražili da navedeš tri mentora koji su ti najinteresantniji. Da li to znači da unapred ti možeš znaš ko su te tri osobe sa tog univerziteta tamo? Da. Aha, okej. Okay. Pritom ja nisam, mislim, upao ni kod jedne od te tri osobe, znači dešava se da upadneš i kod neke šeste. A razlog je zato što, eto konkretno, znači moj doktorat sa koji radim je iz računarske biologije i on je na univerzitetu u Pittsburghu, je na toj školi medicine. I onda on mora da prati neka pravila vezana za med school, a ta pravila između ostalog uključuju da radiš rotacije po 5 nedelja, u 3 laboratorije po 5 nedelja radiš istraživanje na prvoj godini na početku i onda se kao biraš, imaš svoju listu preferenciji i onda te laboratorije pokušavaju da nekako usklade te preference sa svojim preferencama i da se onda upare mentori i studenti. I u tom procesu ti možeš da probaš kod 3 različita mentora, vidiš koliko ti se svidi, dešava se neretko da ljudi se ne pronađu u te 3 rotacije, da pišu zahtev i se odobri 4. rotacija. I imao sam primer jednog druga sa moje godine, koji nije uspio ni posle 4. rotacije da nađe zajednički jezik sa mentorom i onda je napustio doktorat i mora da počne iz početka na drugom univerzitetu. Ok, dobro, interesantan podatak. Da. A koliko ti godina traje doktorat tamo? Standardno je 5 godina. Dobro. I onda on je, poređen sa Evropom, izgleda kao neki integrisani master plus doktorski program, gde recimo prve 2 godine radiš ispite, a onda naredne 3 godine istraživanje. Pritom i tokom prve 2 radiš istraživanje, ali niko ne očekuje da imaš velike rezultate u prve 2 godine. Aha, ok. Da li, pošto u Evropi neko je kao, nije u funkciji asistenta na univerzitetu, ali bavi se studentima, da li ti imaš obavezu da, ne znam, da pregledaš možda radove neke ili... Da, pa da, imam nekoliko tih obaveza. Jedna je, kažem, ta pozicija asistenta, tokom 1 semestra predmetu gde me dodali, to su uglavnom predmeti doktorskih studija. I onda uglavnom dođeš u situaciju da predaš ljudima koji su na godini ispod tvoje. Aha. Što možda bude malo komplikovano, što se desi da ljudi ne uzimaju predmete istim redosledom i onda se desi da predaješ ljudima koji su na tvojoj godini.
Ali, da, i može da bude jako izazovno, pošto, kažem, opet držiš asistenciju na predmetu za doktorski studije, može da bude jako izazovno, ali je jako teško kod nas, pošto je interdisciplinarni program, dati nekome da bude asistent na osnovnim studijima, jer ljudi dolaze sa potpuno različitim backgroundom i onda je teško je sad to kao upariti ko gde je šta, kako može. A da li je to, pošto evo u Evropi, konkretno Skandinavija, to je posao, oni te plaćaju, ti si zapravo zaposleni, šta je u Americi, je li to puna stipendija, je li to, kako se financiraju doktorske nauke? Da, to sad se zavisi od programa do programa. Kod mene konkretno prvu godinu finansira univerzitet, a onda od druge godine se finansira sa grantova i u sve vreme si kao neki zaposleni. Čim u ovom prvoj godini moja pozicija je bila graduate student assistant, kao pošto pri univerzitetu je, a posle postala graduate student researcher, gde svake godine kao obnavljam ugovor sa univerzitetom, ali u suštini moja laboratorija me plaća za istraživanje. Mm-hmm. Ok, i na kraju 5 godina imaš odbranu doktorske teze. Da, ako do tad završiš sve. Znači u Evropi to je kao malo 5 godina, ali u Americi je to dosta fluidno kada se završava. Znači neko može da se ubrza i da završi ranije, a neko može da radi 7 godina na doktorat i da drop outuje. A čekaj, da li ti imaš, sad me zanima sa aspekta vize, ti si ipak imigrant isto, da, i sad kao non-imigrant, da, ali me zanima ta tvoja viza, koja je to viza za Ameriku? Da, znači to je viza F1, studentska viza. I sve vreme, da li ti oni odobravaju na konkretno dužinu trajanja tih 5 godina doktorata ili godina za godinu ti možeš konstantno da obnavljaš? Ne, znači ja sam tu vizu prvo dobio na 2 godine. I sad, u zavisnosti od toga iz koje države dolaziš, ta viza može da bude i na 5 godina, kao recimo jedan moj drug iz Turske, ili na 3 meseca kao jedan moj drug iz Irana. Mm-hmm. Tako da ta viza mora da se obnavlja. Tipično je za naše studente bilo da se kao, da traje 2 godine i onda se obnovi jednom, čisto se vidi da li stvarno studiraš legitimno ili ideš da se baviš nečim na crno. A da li oni gledaju tipa ako si ti, ne znam, sad je to ta 5 godina na onom I-20, jel vi dobijate kao na I-20, da, I-20, na I-20 piše to traje 5 godina, ti si ono već ulaziš u 6-u, šta se onda, čuo takve da slučajeve? Pa podnosiš zahtev i onda ti se izdaje neki kao novi produženi. Kao produženi borak. A da li misliš da doktorandi imaju bolji status, odnosno tipa master studenti ili studente osnovnih studija u Americi, da je vama nešto lakše što se tiče procesa imigracije u Americi? Iskreno da, ne znam, nisam nikad razmišljao u tom smeru, nisam siguran, može da bude, mislim, za nijansu lakše, zavisi šta je tebi teško. Jedna od stvari koja je važna za proces dobijanja vize je da dokažeš da imaš finansijska sredstva. Da, to je bilo moje sledeće pitanje. Da. I onda za mene kao doktoranda to je značilo da ja samo pokažem pismo u kojem piše da sam ja na toj plaćenoj poziciji i da me oni plaćaju sve vreme i to onda niko ne spori. Ali master studenti mahom dolaze tamo ili plaćaju iz svog džepa kada dođu u školarinu. Da. Ili ih neka fundacija stipendira, to često dolazi van Amerike i onda njima malo treba više truda da dokažu da imaju ta finansijska sredstva. Da, obično znam da to možda bude prepreka u dobijanju vize, oni najviše zapravo to gledaju. Da. Dobro. Čime se bavi sad doktorat? To je računarska biologija, je li tako? Tako je, da. Konkretno to je šta? Znači u okviru mog doktorata imamo 4 specijalizacije i ja sam na specijalizaciji koja se zove ćelijsko i sistemsko modelovanje. I u suštini bavim se matematičkim modelovanjem, mada realno programiram, ja automatizujem matematičko modelovanje kompleksnih sistema, odnosno automatizujem modelovanje sistema koje možeš da predstaviš kao neke mreže, gde postoje različite komponente i te komponente su povezane na neki način. I gde često naša intuicija je dovoljno dobra da isprati kako su 2 stvari povezane, kako jedna utiče na drugu, ali ne i sve u celini kako se ponaša. Ja to mogu mnogo lakše da ilustrujem na nekim delovima istraživanja koji nisu baš ovako usko biološki vezani, ali recimo pravim te neke modele kako logistički rešavati globalne izazove i recimo konkretno epidemiju pandemije u nekim afričkim državama i onda s jedne strane da bi se rešio problem
problem ne, sam rekao, da, epidemiju neuhranjenosti. Jeste, da. Da bi se rešio problem neuhranjenosti, je potrebno da ima dovoljno hrane, ali ta hrana može da dođe tako što se ona proizvede tamo, u lokalu, može da dođe kao neka donacija sa strane, a može da dođe indirektno u smislu, dođe neka finansijska donacija, pa se ona iskoristi da se kupi hrana negde. Znači, postoje različni način da se dođe do hrane. I onda postoje različiti faktori koji utiču na to da li će ta hrana moći da se proizvede i u kojoj količini tu, pa su sad tu klimatski faktori, pa je tu radna snaga, pa onda ono što je bilo interesantno u proteklom periodu, to je kako epidemija korone, odnosno pandemija, utiče na to koliko imaš dostupne radne snage i na raznorazne ekonomske faktore. I sada nama je jasno, ako ti imaš više ljudi na raspolaganju, više posla, može se obaviti. Znači, svaka ta interakcija pojedinačno nama poprilično jasna, ali kako će sve to da se ponaša zajedno, to je ono gde svi mi prosto sležemo ramenima i ne znamo šta da kažemo i ne možemo da predvidimo. I tvoj zadatak je da ti to otkriješ i da shvatiš kako to... Moj zadatak je da ja napravim softver koji će da omogući ljudima da lakše donose odluke u takvim situacijama. Reci mi sad, koliko si već godina u Americi? Evo, već uskoro će biti 4 godine. Američki život, kako je posle Engleske, posle Srbije, posle svega? Da, da, izuzetno je drugačije. U kom smislu? Da, u svakom smislu. Jel? Da. Šta bi istakao kao najveću prednost američkog obrazovanja u odnosu na tipa, ajde, englesko? Opuštenost. Jel da? Da, znači, profesori su izuzetno opušteni, mada to možda karakteristično za Pittsburgh, gde sam ja, ne mora da znači. Profesori su izuzetno pristupačni, svi su od prvog dana on a first name basis. Nema... Čone, ćao, možemo li da kafu da mi objasniš da. Sad znači, ovo moje, dobro? Ja sam sa direktorom programa na Ćao Džime i on je moj predsjednik komisije za tezu i i to je to. Znači, ja od kako sam došao od prvog dana, krećem da pričam sa zamenikom direktora programa, on pita me kao da li ja volim neke sportove, ja kažem da volim fudbal, kao soccer, on da, stvarno, to je pravi fudbal, to ja igram svake nedelje, zvao bih to vama, ali nam je popunjena ekipa, ali raspitat ću se da li ima negde gde možeš da ideš na fudbal. Znači, od starta izuzetno su opušteni, prirodni su svi i niko se ne stidi da prizna da ne zna. Znači, odmah će ti reći da nešto ne znaju, i vole da čuju i da nauče i to im omogućava da mnogo brzo napreduju. Da li je Carnegie Mellon bila dobra validacija da stvarno ipak sve je okej sa tobom, imaš super kvalitete, da li je taj univerzitet opet vratio to samopouzdanje? Jeste, ali ja mislim da još nisam spreman da razumem šta sad on znači za mene, jer znači ja sam prošao tamo neke izuzetno teške kurseve i naučio sam te stvari, opet među izuzetno talentovanim ljudima tamo, koje stvarno skinem kapu, znači istraživanja koje se tamo rade, svako gleda svoje istraživanje i onda misli kao pa ovo nije toliko specijalno, kad pogledate ove druge ljude koji, šta sve oni rade. Eto. A šta bi bili tvoji neki sad, evo, doktorat i to, da li planiraš da ostaneš u Americi, da li ćeš se vratiti opet kući? Pa ja bih iskreno najviše volio da se vratim kući. Stvarno? Da. Posle svega što si doživio u Srbiji, posle onog otkaza i svega što te snašlo, ti želiš da se vratiš kući. Tako je, da. Ok. Ako možeš da nam pojasniš šta bi voleo na kraju svih tih svojih iskustava koje si imao da radiš ovde. Pa definitivno volio bih da radim na nekom razvoju veštačke inteligencije i volio bih da radim neku, mislim, najviše volio da radim neku startup priču se. Znači, boš preduzetni. Dobro. Pa da, mislim, volio bih to da se okupim sa nekom ekipicom tako entuzijastičnih programera iz Srbije i da pravimo neku cool priču. Jer ovde ima mnogo potencijala, ono što često fali ovde je neka vizija, neka ideja i fali kapital, mislim, to. Dobro. Kao pričaj mi o tome. Dobro, da, okej. Ali ta energija, te IT zajednice ovde, da kažem... Ti baš ostalo usađena, vidim toliko da i godinama kasnije... Da, progledam i određujem prostorija, da. Da ću se dalje vratiti. Da, mislim, to je... Ja to iskreno nigde nisam video na tom nivou. Dobro. Negde za kraj, kao... Ja nemam ni utisak koliko je prošlo, veruj mi...
Ne sam gledam sad. Ja evo, mislim da ću evo, prvi put pogledati dobrih sat i po, stvarno nisam ih ni osetila. U suštini, htela bih negde, ako bih mogla, samo jednu, svakog gosta pitam poruka za kraj, šta želiš da kažeš mladim ljudima koji nas gledaju, kojima ćeš možda, to jest ne možda, neko sigurno biti inspiracija da možda na tvojim stopama, šta bi im ti poručio? Poručio bih im pre svega da veruju sebe, da pronalaze neke ljude koji su tu približnih godina, koji su možda 5 godina ispred njih, da vide te neke primere ispred sebe, da nađu neke uzore, da uče njihovim greškama, ali bez da ih osuđuju i da ih napadaju, kao, a vidi, ovaj nije uspeo, ne? Da vide šta mogu da nauče od njih i svega toga, i da se obraćaju za savjet i da pitaju. Ja nisam znao da pitam za pomoć, ja sam to naučio mnogo, mnogo kasno, ali sam umeđu vremenu učio drugi ljudi da oni treba da pitaju za pomoć i video sam kako je to mnogima pomoglo da ostvare fantastične rezultate, da im se otvore vrata za koje nisu ni sanjali da postoje. Tako da bih definitivno, ono što bih im preporučio je da pre svega da veruju sebe, da nađu šta ih interesuje, šta vole, istražuju, i da kad nađu to što ih interesuje, da onda pričaju sa ljudima koji mogu da im kažu kako do toga može da se dođe. Stefane, hvala ti puno, jedan jako inspirativan razgovor, nadam se da će se svidjeti gledalcima, a ubeđena sam da hoće. Ja se isto nadam da kada se završi tvoj doktorat i ostalo, da taj softver koji izmisliš možda možemo opet da se nađemo da diskutujemo tu temu, i hvala ti puno što si izdvojio vreme da je to iz Amerike, no za vreme ovih nekih promenskih praznika dođeš upravo kod nas u podcast. Hvala ti. Hvala na pozivu.